Poštovani gledalci, jutro je dobro i želimo vam dobro jutro, a zemlja je bolja, sve bolja i bolja. Kako vreme odmiče i u ovoj emisiji, trudimo se da vam prikažemo savršene ljude, savršene borce za preživljavanje, za zaradu, za poljoprivredu, za napredak, za ekonomiju. Vidjet ćete obične ljude, vidjet ćete doktore nauka, vidjet ćete državne funkcionere, vidjet ćete mnoge, ali ono što uvek stoji i što je uvek tačno u boljoj zemlji, priča mora da je dobra i mora da je istinita, mora da je korisna. To vam obećavamo i u ovoj emisiji, naravno. Dakle, dobre priče iz bolje zemlje i bolje priče iz dobre zemlje, kako god hoćete, se nalaze ovde. Savršene stvari, korisne informacije. Da prvo pogledamo, a da, naravno, da ne zaboravim, vidjet ćete u toku emisije da li imamo odgovore iz Ministarstva ekologije, da li su nešto rekli u vezi sagorevanja toksičnog i opasnog otpada u opštini Kosjerić ili će cela zapadna Srbija da završi s nekim kancerogenim oboljenjima ili kako god. Dakle, šta se tamo dešava, imaćemo ili nećemo imati iz prve ruke, ali kad mi nemamo odgovor od toga od kog treba da dobijemo odgovor u ovoj emisiji, pa i to je neki odgovor. Dakle, ako mi postavimo pitanje, a niko se ne pojavi, niko ne želi ništa da kaže, pa dobili ste odgovor, to je zapravo prava istina i prava informacija koja neka zna da bude i bolja nego da se neko ovako pojavio i da ne kažemo šta ovde priča o neke stvari koje ne stoje. A tomu mi ne bi dozvolili sigurno. Dakle, idemo sa emisijom ratarske teme, voćarske teme, povrće, zavere, muke, problemi, nove stvari, ekonomija, zarada, mašina, svega imamo ako ostanete u boljoj zemlji, naravno. Dakle, kao što ste i navikli svih prethodnih emisija, da ne odugovlačimo, idemo odmah na pravu priču, a to su fotografije i video snimci koji su nam poslali naši dragi gledoci u grupama Dobra i Bolja zemlja. Vi, naši gledoci, ste ponekad mnogo bolji reporteri od nas samih i zaista kad čovjek gleda sve te slike, sve te snimke, može da prosto oseti, nanjuši kako diše srpska poljoprivreda, šta je to aktuelno, šta je to važno za naše ljude. E pa da vidimo dakle šta je to aktuelno i ne samo za naše, jer tamo ima puno članova iz Hrvatske, Bosne i Hercegovine, Makedonije, čak ima i nekih iz Albanije, Crne Gore naravno, ali u svakom slučaju dakle iz okruženja imamo puno isto ljudi koji nam tamo prenose informacije šta se tamo dešava i hvala im na tome. Dakle, idemo da vidimo šta su nam poslali gledalci u grupama Dobra i Bolja zemlja. Poštovani gledalci, evo nas i u delu emisije koji uvek pobudi puno pažnje, a to su fotografije koje ste vi poslali u grupama Dobra i Bolja zemlja na Facebooku. Počinjemo sa lepim prizorom iz Azanje, gde je Nikola Popović dobio od jedne krave trojke. Bilo bi pametno sačuvati žensko tele od ovih trojki, jer je verovatno i ono sklonije da u jednoj ovulaciji daje više jajnih ćelija, da se blizni. Što se tiče poslova u ratarstvu, poljoprivrednici su imali pune ruke posla. Nikola Živković je ovu fotografiju naslovio sa "Krećemo u izlazak subotom." Dakle, ako ste se pitali šta rade vredni momci subotom uveče, to tako izgleda. Stefan Vuksanović je dao jednu potpuno novu dimenziju reklami za Fantu. Dakle, ne znamo koliko će biti lajkova za sok, ali što se tiče oranja, zaslužuje što više jer stvarno ore duboko. Dežo Nagi je rad svog plugobrtača prokomentarisao u skladu sa pop pesmom "Opa Gangnam Style". Uslovi za oranje ipak po fotografijama koje je okačio Fehratović Mizret iz Tutina i nisu bili savršeni. Kao što vidimo, na visinama je makar na neko vreme već zabelelo. Snegu se najviše radi u deca, ali dok ne padne u ostatku Srbije, evo kako se igraju deca na selu sa velikim mašinama. Petrović Petar je fotografiju naslovio sa "Ujkin kombajner". I za kraj, da se malo opustimo sa pastoralnim prizorima Mileta Dragića i Joksimovića, zapravo Mile Dragica Joksimović, i ove nedelje spremao meso za sušenje. Biće lepog mezetluka tokom dugih zimskih dana na selu. Kad smo kod dugih zimskih dana, Stefan Petrović je bio majstor da obori sa svojim kolegom ovo ogromno drvo. Svaki im čas kako su to izveli sa dve manje testere. A u šumi su bili i naši poljoprivnici Muriz Fazlić, naš gledalac iz Bosne, koji je odstrelio divlju svinju i pohvalio se ulovom. Marko Hođić je, kako on kaže, tokom noćnog oranja naišao na lisicu i nije propustio priliku. Podsećam vas ipak da su lisice izrazito korisne životinje i da smanjuju broj štetnih glodara. Naravno, jedna manje više, bitan je lep trofej, a bit će i lisica. A
Eto, poštovani gledalci, vidjeli ste dakle šta su naši dragi, najbolji gledalci, najbolji reporteri u grupama Dobra i Bolja zemlja poslali, šta smo vidjeli i kako diše prosto srpska poljoprivreda i poljoprivreda u regionu. Ono na što sad idemo je malo drugačija priča. Pre možda nekih, a eto, aktualno je sad se isto vadi šećerna repa, dakle pre nekih ima već 3 godine sada, šećerane su unilateralno oborile cenu šećerne repe jer su, kako tada tvrde, to morale. Mi sad ne moramo da ulazimo u tu priču da li jesu ili nisu morale, šta bi se desilo da je ovo ili ono. Ali u svakom slučaju, poljoprivrednici su tada imali veoma čvrste ugovore sa svim šećeranama koje su tada radile, koji sad ostalom u većini slučajeva rade, čvrste ugovore vezano za cenu. Zapravo imali su organizatore proizvodnje, imali su šećerane koje su otkupljivali preko nekog tu šećernu repu. Spuštena je cena šećerne repe, svi su se uznemirili, nikom se to nije dopalo, mada jeste bilo čak i tada zarade, bila je rodna godina, ali bez obzira, ugovor je ugovor. Svi su se pojavljivali u emisiji, naravno, mi smo to bez pardona puštali da poljoprivrednici kažu, kao što uvek radimo, bez cenzure, šta god žele, svoje mišljenje, predstavnici šećerana svoje mišljenje, dakle nek svako objasni šta i kako, ali sve te priče, od svih tih, da ne kažem, jadikovki, samo jedan čovek je skupio petlju i tužio. Tužio iz principa, a vala bilo je i para, nije baš malo bilo u pitanju, vezano za to koliko je repa bila na polju, koja je bila cena i ostalo. Dakle, imali smo jednu tužbu. Da li se završilo slatko ili slano, sa suzama ovako što bi se reklo slano ili možda slatko na neki drugi način, to ćete saznati vrlo brzo. Ali ono što možemo već da vam naznačimo, a još nije ni prošao taj rok za tužbe, inače, to je da ćemo uskoro imati vrlo brzo jednu lepu tortu u emisiji. Dakle, torta u emisiji za koju sekundu vezano za čoveka koji je to radio, za koji minut pre svega, a mi sad imamo drugu ratarsko-stočarsku temu, traktori. Prošle nedelje vidjeli ste prvu priču o traktorima uglavnom ruske proizvodnje, kako se održavaju, kvačilo, gume, menjači i sve ostalo, a sad idemo na priču šta traktor treba, a šta ne treba da troši. Ne treba i ne smije troši ulje, i to je zabluda, traktor mora troši ulje, pogotovo ako je nov, a ono što mora troši to je gorivo i to što manje goriva. E, idemo u Pavliš da nastavimo našu priču sa dragim majstorom Vasom. Prošle nedelje čuli ste neke zanimljive informacije o Belarus traktorima koje je dao majstor Vasa iz Pavliša, čovek koji radi isključivo za sebe i svoju majstorsku radionicu i čovek koji popravlja i John Deere i Case i uopšte uglavnom radi se o jačim mašinama od preko 80 konja. Dakle, srušili smo neke tabue. Pod jedan, objasnili smo da je loše što mali broj traktorista koristi drugi reduktor za popularne Ruse, zapravo proizvode MTZ iz Belorusije. Da nisu potrebni, ne bih ni ugrađivali. Drugo, objasnili smo kako se Rusi uglavnom zloupotrebljavaju. Zbog svoje robusne konstrukcije u većini slučajeva vuku ili nose daleko teže mašine od onoga što bi bilo optimalno. Ali eto, kad neko kupi John Deere, klase ili Fenta, on ga čuva i štedi jer zna koliko koštaju delovi. Kod Rusa delovi su jeftini i onda udri, dokle god može. Uz to, potpuno je nepotrebno da se, na primjer, na 82-ci ugrađuje jači hidromotor za servo, jer se u većem broju slučajeva radi o tome da treba da se radi na prednjem mostu, da se on očisti, dakle podmaže iznutra, pošto ima neke hilzne i slično, ima amortizer. I na kraju, najveća praznovjerica kod nas je da Rus mora da pušta ulje iz menjača. Kao što je majstor Bobić rekao, ne samo da ne treba, nego i ne sme. Iako koristite fabričke delove, alate i tehnologiju uz dobrog majstora, posle popravke kvačila, dakle, nema puštanja ulja, menjanje lamele ili bilo čega drugog, dakle, ne sme da curi. Ali da li ima još praznoverica kod nas koje su nastale usled nestručne upotrebe traktora ili nekih trgovačkih priča? Naravno da ima. Još jedna stvar vezana za ulje je da motor kod novih traktora pa i starih mora da troši neku količinu ulja. Istina je ne, ne i ne. Prvo, važno je kako ćete razraditi motor kad je nov, a po dva, bitno je koje ulje koristite. I tu imamo iznenađenje. Nije ono što mislite. Sada vi mislite da ćemo vam dati neku preporuku za neko tako fabričko ili originalno ulje ili neko skupo zapadne ulje koje preporučuju prodavci, trgovci itd. Ali ne. Evo iskustva, evo pravog nepristrasnog čoveka i njegovog zapažanja. Uopšte nije tačno da mora da troši ulje u motoru. To zavisi koje ulje sipaš, šta sipaš i garantovano, ako hoćete da probamo, sipamo jednu vrstu ulje. Lično provjereno, ne kod jednog čovjeka, kod dvoje, troje njih koji rade. Jedan je probao, nije verovao, pa je probao on sam. I?
I došao je do onoga što sam ja rekao, koje mulje odgovara. Pa koje mulje odgovara? Pa Kruševačko. A što baš Kruševačko? Pa tako što je ispalo da je, da je bolje od ostalih ulja što se pojavljuju na tržištu, mada mi jurimo za ta neka ulja druga. Čak i ovo što se zvanično preporučuje? Čak može i taj koga je preporučio da dođe, traktor je tu, analizu možda uradimo, ne bojimo se ničega. Analizu izvučemo ulje iz motora. Čekaj, Kruševačko ulje. Kruševačko ulje. A ova druga strana koja se preporučuje od strane prodavca traktora, ta troši? Ta troši. Pa, i to ste sigurni, 100%? 100%. Evo da. Isti viskozitet ulja, ona oznake... Isto, pa isto, iste sve, to, sve te oznake, tablice, to šta ima. Dakle, Kruševačko ulje. Da, nemamo sada etiketu i da ne ispadne da je neka reklama, ali majstor Bobić kaže da je FAM-ovo ulje istog viskoziteta, istih oznaka za Belarus traktore bolje od bilo kog uvoznog ulja. I čuli ste koliko je uveren u to. Dakle, spremanje i na testiranje. Ipak, upozoravam vas da Kruševačko ulje kupujete od nekog u koga imate poverenja. Dakle, bolje je samo original ulja. A kad se masovno falsifikuje ulje kao kod nas, to može da izazove velike probleme. Dakle, tu budite oprezni. Međutim, idemo dalje, ulje. Dakle, Rus ne sme da troši, pogotovo ako je nov traktor u pitanju, to je pod jedan. Ali koliko goriva treba i sme da troši? I kojeg? Da li možda gasnog ulja? Haha. Možda se sećate da smo pričali još kada su ukinuli D2, da je dodavanje aditiva u Eurodizel da bi se imitirao D2 ili gasno ulje čista glupost i uzimanje para. Imali smo stručnjaka sa Mašinskog fakulteta da pričamo o tome. E pa evo šta je zapažanje, dakle, majstora Bobića. Isto ko što rećemo da troši manje eurodizela nego gasnog ulja, da će manje potrošnje biti mu oranje po jedinici hektara, ili recimo sad kad na drugu pumpu odeš, recimo na Lukoilovu, i kad sipaš ona eko, tek još manje će da troši. Čak i Rus? I Rus, pa kako? Ali to niko ne radi, ej, daj da vidimo te analize, da li to troši, koliko čega troši nafte ove gasnog ulja. Gasnog ulja troši više sigurno, i to mnogo više. U odnosu na eurodizel? U odnosu na eurodizel, sipaju ljudi eurodizel, nema tu šta kakvi, bre. To je... Ide normalno sve? Ide normalno, a recimo od Lukoilo, kad sipaš, zašto to niko... Pitao sam tu nikom i ne zna odgovoriti. Probali smo na jednom mjestu, potrošnja sa Lukoilovim eurodizelom je još manja i 3-4 godine zadnje nisam menio filtere ljudima za gorivo, na Rusima. Baš na Rusima. E, tako da... Pa dobro, možda rusko gorivo, pa onda... Nije rusko, nije rusko. Našao sam odakle iz Rumunije, iz... Iz Bugarske, valjda tamo. Iz Plešće. Tako sam neku informaciju dobio sad, da li je istina, nije istina, neprovereno sam čuo da i donose te aditive njihove. I kad imaš, sipaš ovo gorivo sa naših pumpi, kad sipaš to Lukoilovo, odjednom ti samo zadimi auto. Ja sam probao na mom autu, zadimi auto, ja sam mislio gotovo je. Nešto se desilo. I posle toga, kad je protero, nema više dima, nema ništa. Na mom autu za litru gorivo sam smanjio potrošću. A to važi za traktore, jel? To važi za traktore. Isto nema tu. Evo i same korisnike čuješ od njih da niko više ne sipa gasno ulje. Šta? Besmisleno. Pa računaš na cenu, što ovoga manje troši, ove sve pumpe su dizne, to je već promenjeno sve, to više nema šta da razmišlja. I ona zabluda šta je bilo, sipa i dvotaktol ulje, sipa i ovo ulje da se spreči od eurodizela, to su samo bile trgovački. Zamajavanje. Zamajavanje, pa šta kako, ulje i nafta se ne jedine, to nije, stavi ga u flašu, ono padne na dno, pogledaš, nema šta. Mnogim od vas i nije smešno, a nije smešno ni nekim drugim trgovcima i prodavcima. Dakle, to vam je istina. Gasno ulje je zamajavanje naroda. To je država kao napravila gorivo da bude jeftinije, međutim toliko je lošije da je mnogo lošije nego što je jeftinije. I nikako nemojte ni u novog ni u starog Belarusa da sipate gasno ulje, nego sipajte eurodizel i to radi bez problema. I na kraju par reči o kvalitetnim majstorima i kvalitetnim delovima. Imamo mi sreće što imamo ljude kao što je Vasilije, koji uspevaju da dobro odrade posao i koji se razumeju u delove, a u poređenju sa zapadnim traktorima, to su jeftine popravke. Najgore je kada se posao radi više puta. Idemo i po Srbiji, čitav, nije problem po pozivu. Idemo, nije. Pa jeste skupi ovako? Skupi, računaj koliko košta kilometar goriva. Kilometraža koliko je, 200-300 km ideš.
šta ne možeš da sediš kući, šta da čekaš. Da. Ali ste jeftini naspram toga kakav posao završite, mislim? Pa jeftino je kad računaš ako mu neko otvara tri puta kvačilo ili radi po drugi put motor ili menjaš da radi po dva puta, onda sam ja jeftin. Šta? Jer računa ako kupi kvalitetnu lamelu, obična je do 5-6 hiljada. Sinter lamela možda se nađe od 9 do 10 hiljada za Ruse. Baš za Ruse. Keramičke one su negdje 14-15 hiljada. Korpa kvačila ona je dosta skupa, opet i nju da menjaš kompletno, izađe te opravka 1000 evra. Ali to u kvalitetu, a sad ovo možeš ti pijačarke za 20-30 hiljada i onda opet daš, iz tri puta ćeš dođeš do 1000 evra. Najjeftiniji majstor je dobar majstor. Kod nas dosta ljudi zna i sami ovako da popravljaju traktore i zna uvek naš poljoprivrednik da ponešto odradi oko mehanike. Međutim, ipak kada zagusti, tu je Vasilije Bobić iz Pavliša. I na kraju sada smo imali priču o Rusima. Međutim, očekujte u periodu koji sledi i zapadne traktore, što da ne. Naravno da se oni i tekako kvare, ali bitno je da mi otkrivamo načine kako da dođete do jeftinih delova i do dobrih majstora. Poštovani gledaoci, kaže narodna izreka, pravda je spora, ali dostižna. Ima li pravde u zemlji, a to je jedini način da zemlja postane bolja, jer kao što je to rekao car Dušan, pravda drži zemlju i gradove. Pravda i pravo. Nekad se to čini vrlo daleko, ali izgleda da ipak ima. Jer pogledajte ovaj snimak. Možda se ne sjećate, mi smo ovo zabeležili pre, pa ima jedno 3-4 godine kod jednog našeg poljoprivrednika, Spasojev Slavka, koji je tada... Nije pristojno uslove šećerane što se tiče smanjenje cena šećerne repe, što se tiče kašnjenja u preuzimanju šećerne repe i mnogih drugih stvari. 99% poljoprivrednika te godine su ovako progutali knedlu i prosto prihvatili te svoje gubitke, dali repu što su morali, uzeli para koliko su morali. Jedni čovjek tada, i tad smo i mi rekli, znači, eto, gospodo, vi ste to prihvatili, to je fair. Vi ste prihvatili, nećete pare, nećete se tužite i treba da se radi tako kooperativno. Ali, da li ima pravde za čoveka koji želi to da istera do kraja? E pa, da li pravde ima ili ne, ne znamo, ali torte ima. Sa nama ovdje u studiju gospodin Spasojev Slavko, koji nam je donao tortu, piše Happy. Posla specijalnica Fer i Kula. Sponzor. Tako je. Da. Pa dobro, nije sponzor, platili ste tortu, ali sve. Ili su... Kako god. Da. Nema veze, bitno da je torta dobra. Vi nas častite. Da. Pa povodom suda što sam dobio nakon 3 godine, presuda je otišla u moj... Samo da postavimo, gledajte, šta su stvari tu desilo? Pa kaliranje repe stojala je nepuni 50 dana na prizmi. 50 dana? Da, tako je. I onda? 50 dana ste čekali da vam prozmu repu. 50 dana. I oni su mislili da to može tako, jel? Oni su mislili da to može tako, repa je kalirala i ja sam dobio na osnovu suda i veštačenja da je repa kalirala, da mi isplate u vrednosti od 800.000 dinara. Tužili ste zadrugu s kojom ste radili kooperaciju, tako jel te? Tako je, Zvezde Polja Kula. Da. Pa dobro, a šta je tu bilo sporno praktično? Znači, ne sporno, nego kako je uopšte došlo do toga da... šta su oni mogli da kažu u svoju korist? To nije jasno. Znači, nije sporno. Repa je bila tamo, 50 dana ste čekali da oni dođu po repu, em su spustili cenu beše te godine. 10%, tako nešto. Da. 10% su vam još... cenu. I još mi stojala repa 50 dana, to je čist gubitak. Pa da. I apelujem sve poljoprivrednike da ne dozvole uopšte da... Da ih neko maltretira. Da ih neko maltretira, da ne dozvole duže od 10 dana da im stoji repa na prizmi, svako nek pokrene ovaj... Sudski spor. Sudski proces. I smanjenje van ugovora. Vi ste tad imali ugovor na jednu sumu, jel tako? Tako je. Onda su oni došli zadruge i samo im... Smanjili su cenu za 10%. Da, i niko sem vas. Da, niko nije smio sem mene da se pojavi. I da se tuži oko toga. Tako je, niko. Svi su progutali knedlu. Svi su progutali knedlu, da. Na kraju sam ja dobio ovaj sud i... Evo, tu doneli ste presudu, tako je, tu je to presuda kamera i... možda prikaže. Kažu ime naroda, tako ipak je. Ima. Ima ovdje ova presuda. Eto, to je, nema veze, prikaže ova kamera tamo. Da, dobro. Ovaj... To je presuda, znači izvršna presuda. Izvršna presuda, advokatica Joksović Marija Kula. E pa baš lepo i nju i posla stičaru. Tako je, sve je tu. Nema veze, svaka čast advokatici, znači ona je dobila spor, treba to Mariju
Joksović istaći, neka, je. Ako je odradila i treba je reklamirati, ali ono što je poenta to je da ipak na kraju pravde ima. Dakle, smanjili su šećerane cenu pre tri godine, pre koliko to je bilo godina? Tri godine. Pre tri godine smanjili su cenu, dakle... I kaliranje. Mislim da si sad neko drugi preznojavao. Ne vi, ali nema veze. Dakle, smanjili su cenu, kalirala je repa, lepe je bilo puno i ne može to tako. Ugovor mora se poštovati, je li tako, gospodine? Tako je. Da, jer vi ste ispoštovali svoj deo, to ste zahtjevali od njih. Tako je, ispoštovao svoj deo i savjetom vas da ne dozvolite da vi napravite ugovor, da oni vama potpišu ugovor pre nego što sadite repu, a ne mi da njihove uslove samo moramo... Da prihvatite. Tako je. Da, svaka čast. Eto, znate što je tu još zanimljivo? To je bilo pre tri godine, je li tako? Da. Pa opšti rok pre tri godine, opšti rok za starevanje je baš tri godine. Znači možda neko još uvek možda tuži. Nek probaju. Da, vi ste kroz to prošli. Znači možda se dobije prestoj. Pa koliko je to para ovako? Za ovu tortu uše... 800.000 dinara treba da dobijem. To je u roku od 15 dana da me isplate. Mhm. Pa će isplatiti ili mora prinudno? Biće im blokiran račun i to je to. Ma da, tako je. Hvala vam što ste bili sa nama ovde, gospodine Spasojev. Dakle, to je epilog neke priče koju smo mi pre tri godine snimali kad ni druge televizije o tome nisu smele da izveste. Mi otišli, rekli čovek ima problem, šta je to sporno, šta je to tajna, nije. I vidimo, posle tri godine ipak ima neke pravde. Mnogi će se poljoprivrednici sad zapitati, možda i zažaliti, što oni nisu tužili pre tri godine. Pa dobro, kako god ko voli, je li tako? Da, treba bi da se zahvalim Happy televiziji što me je podržavala ove tri godine i da se zahvalim advokatici. Doduše, tu su se menjale televizije, ali nema veze. Nije bitno. To je dakle svejedno advokat Marija Joksović. Hvala vama što ste došli kod nas, hvala na torti. Eto, da su svi gosti kao vi, čestite. Šalimo se, naravno. Ne mora da donosite tortu kad dolazite u program. Svi ste pozvani ako ima dobre teme. Videli ste, čuli ste, dobra priča. Mogu poljoprivrednici da dođu do pravde. Košta, traži vremena, ali neka to treba uraditi iz inata, iz principa, da pokažete da ne mogu da vas driblaju, ne može svako da radi šta god ko hoće. Mi idemo dalje sa emisijom. Nadamo se da imamo podjednako dobre teme. Žarko Radat, koji je trebalo da dođe da gostuje kod nas u programu, je nažalost bio sprečen. Odgovore od njega na neka od pitanja koje pokrećemo u Boljoj zemlji smo dobili telefonskim putem i dakle evo kako stvari stoje. Što se tiče konkursa za mlade poljoprivrednike, koji čeka na hiljade poljoprivrednika mlađih od 40 godina, rang lista će biti objavljena po obećanju koje nam je dao Žarko Radat ove nedelje, koja dolazi prve. Dobra vest je da mada će biti rang liste, nema rangiranja, jer su obezbeđena dodatna sredstva. Umesto prvobitnih 120 miliona dinara, koliko je trebalo da se odvoji tu svrhu, bit će izdvojeno 500 miliona dinara i to po tvrdnji Radata, jer su to izričito odobrili predsednik i premijer u vladi Srbije. Drugim rečima, to zvuči previše dobro da bi bilo istinito, ali ako kaže Žarko, a on, Radat, gospodin, tvrdi da je tako, svi mladi poljoprivrednici koji su konkurisali i koji imaju predate zahteve će dobiti sredstva. Drugim rečima, ako vam je zahtev ispravan, verovatno ćete ove nedelje saznati da je odobren. Što se tiče protivgradnih mreža za koje su se poljoprivrednici raspitivali, obrada zahteva je u toku i ubrzo će početi da stižu rešenja. Međutim, nemamo tačan datum koji možemo da vam kažemo sada. Što se tiče isplate po rešenjima koje su već stigla za voćarske traktore, oni se isplaćuju svakodnevno, ali uprava ne može da obradi sve zahteve brzo i verovatno je da će biti ispoštovano ono što je Nedimović najavio, da će taj posao biti gotov do kraja godine. U vezi svih drugih isplata i pitanja poljoprivrednika kada će biti novca, imamo samo informaciju da se svakodnevno radi isplate i da će na kraju biti sve plaćeno. Još jedna važna stvar koju je Nedimović najavio, a to je da će vrlo brzo, možda i od decembra, početi IPART program za investicije. Je dobila rasplet, mada još uvek nema zvanične potvrde niti obećanja, velika je verovatnoća, nezvanično saznemo da će izveštaj komisije iz Evrope biti pozitivan. Komisija je prošle nedelje kontrolisala Ministarstvo poljoprivrede i Upravu za agrarna plaćanja, pogotovo ako se to dogodi u roku od nedelja. Moguće je da će početi konkurisanje za IPART program. Budite spremni!
Neka je tačno i samo upola što se tiče sredstava koja su obećana i nov traktor u Srbiji neće moći da kupi samo onaj koga ne želi. Ako, ali ponavljamo, nemamo zvanične informacije, to je samo preliminarno, sve bude u redu, konkursi počinju vrlo, vrlo brzo. Budite uz Bolju zemlju i narednih nedelja, mi smo sigurno prvi koji će o tome izvestiti, a nadamo se da će uskoro direktor uprave biti u studiju da nam saopšti zvanične vesti, ali i da da instrukcije oko konkursa i odgovore na pitanja poljoprivrednika koje nam stalno stižu. Dragi gledalci, šta je motor koji pokreće srpsko voćarstvo, koji pokreće nove površine i slično? Motor našeg razvoja su rasadničari, pogotovo jedan potez između Kruševca i Trstenika. Ti ljudi, odmah da kažemo, nadamo se da dosta njih i gleda sad emisiju, ali nije bitno što gledaju, mi sve u brk, što bi se reklo kad god treba, ti ljudi su fantastični. Što oni znaju? Kako tamo ima prosto talenta? Pa ti da, ti ljudi i povrtari i voćari, ali pogotovo rasadničari iz Kruševačkog kraja, i Trstenika tamo, da zabodu motku kolac, po toga bi izraslo motku zemlju, pardon, ili kolac svejedno, pa iz toga bi izraslo neko drvo, koliko im sve polazi od ruke, koliko znaju. I to je važno za sve srpske voćare. Ti ljudi održavaju niskim cenama sadnog materijala koji da se uvozi od negde, to bi moralo da košta mnogo. Drugo, ti ljudi donose pare ovoj zemlji, donose pare jer izvoze za Makedoniju, za Bosnu, za Hrvatsku i čak i za Rusiju naš sadni materijal. A vrlo često, nažalost, postoji ta priča, svi koji nisu iz Kruševca i Trstenika, mi smo to primetili da se bave rasadničarstvom, obično pljuju ove iz Kruševca i Trstenika. Odmah vam kažemo, pljuju zato što su ljubomorni, zato što ispuštaju cene, a to je sve tržište, a realno 80% rasadničara u Kruševcu i Trsteniku su odlični. Znaju da rade svoj posao, znaju da kaleme, fair su i pošteni. Ima 20% i ovakvih i onakvih, naravno, ali kažem 80% njih nećete se prevariti ako kupite od njih sadni materijal. Pogotovo što su cene smešne. Cene se nisu menjale godinama unazad sadnog materijala, a ima svega dobrog da se nađe. Sad vam prikazujemo i voće, i sadnice, i priču o čuvanju, o sadnji, ali i priču o tome kako je napumpana cena, recimo, za sadnice polovnije, a naši kruševljani, samo dok su dobili šancu da rade polovniju, dok su dobili seme, dok su to onako onjušili, provalili, da kažemo, kao mladi tehnologiju, već je pala cena polovnije na 100 dinara, da znate, ako neko namerava da sadi po sadnici. Kako? Zašto? Idemo u Milutovac. Kada dođu ovi jesenji dani, na potezu između Trstenika i Kruševca vrije kao u košnici. Sadnice se vade, obrađuju, pakuju, otpremaju i u domaćinstvu našeg poznatog rasadničara, čoveka vanrednog talenta za kalemljenje Ljubiše Dodića, klasiraju se. Ljubiša Dodić da posadi motiku, iz nje bi izašao makar kultivator. Šalu na stranu, u tom našem kraju, srbijanskom ili čarapanskom, kako već hoćete, ljudi se prosto rađaju sa neverovatnim talentom za kalemljenje. I kao što smo rekli, ovi ljudi su motor srpskog voćarstva, da nije njih, mogli biste da zaboravite na cene sadnica koje plaćate u Srbiji. Da li mislite da je normalno da sadnica Grosse Felicie šljive košta 120 dinara, 1 euro? Naravno da nije, to je džabe. A sve to zahvaljujući Dodiću i stotinama njegovih kolega. Evo vidimo kod vas radna atmosfera, šta se radi, kako ide ovaj posao sa sadnicama pa, sada? Znači, završavamo savađanje, znači sadnica, klasiranje. Imamo još par dana da završimo nešto oko aronije i nešto oko badema i to bi bio, da kažemo, kraj za ovu sezonu. S tim imali bi da vadimo neke sadnice polovnije, a to bi radili samo ako budemo imali kupca. Da, ali to tek čeka kupca, jel? To čeka kupca. Ako se javi kupac, znači cena bi bila jako povoljna. To je posebna priča, to ćemo malo kasnije. Recite nam sada, što se tiče inače ovih sadnica, ide li prodaja? Vidimo, ima i sadnice, ali ima i dolaze ljudi, već se raspituju pa i traže. Ima. Znači, prodaja je krenula, dosta je isporučeno sadnica. Posebno sadnica lešnika. Sadnice lešnika okalemljenog su već isporučene. Bilo je prodaje dosta i sadnica okalemljenog oraha, prodaja sadnica zbunastog lešnika. I sada išlo je nešto malo šljive, trešnje, višnje. Višnja oblačinska je već na startu već bila prodata. Tako da sada sledi, imamo još dosta šumadinke, višnje. I imamo kao hit Grosse Felicie u šljivu. Pored nje imamo Lepoticu, Rodnu i Stanley. A Grosse Felicie na kojoj podlozi? Sve su šljive, znači na podlozi Džanarika. I Grosse Felicie? I Grosse Felicie.
Pa koliko imate toga? To je retka šljiva ovako? Pa ima oko 3-4 hiljade komada. Aha, 3-4 hiljade komada? Pa da. Nije baš ni malo ovako. Pa nije ni malo, ali nije ni mnogo. To ko bude uzeo, neće se prevariti sigurno? Računam da neće. Znači, to je jako krupna šljiva. Samo ime kaže grose, što znači na nemačkom veli. Interesantno je to kod nas. Tačno tražnja za sadnicama zavisi od cene ove godine tog voća. Niko ne razmišlja o tome šta će biti za 5 godina, nego šta je išlo ove godine, daj to, kupuj, sad i slično. To i rasničari znaju, pa se oni prilagođavaju. Recimo, sva oblačinska višnja ove godine je prodata pre nego što je izvađena. To isto važi i za lešni kalemljeni. Šta više, i Makedonci kupuju velike količine ovih godina i traže sve više višnje iz godine u godinu, ali Makedonci imaju možda čak i neke pametnije zahteve od naših voćara. U Makedoniju izvozimo isključivo okalemljenu višnju na Magrivi. Za ovu godinu znači, treba da izvezemo oko 50.000 komada, a prošle godine smo izvezli oko 30 i nešto hiljada i za svaku narednu godinu, dalje 3 godine, po 50.000 komada. Ako budemo voli da proizvedemo. Mm-hmm. Ali traže Makedonci to baš? Makedonci traže isključivo jer nema tih izdanaka i više su se oni odlučili za takvu sadnicu nego ovde na našem prostoru. Čudno. Naši ne znaju i neće, a Makedonci hoće, jel te? Pa ne znam šta je u pitanju. Možda je u pitanju i zemljište samo, pa ovde im ne odgovara podloga Magrive radi, znači, eto, terena gde sade. Mm-hmm. A interesantna stvar ovako, vidimo sad radite klasifikaciju badema, ima li tražnje za badema? Uzima to neko da podigne plantažu ili to se ide pojedinačno ovako? Pa to se uzima po neka manja količina ovde na našim terenima, a kad je u pitanju Makedonija, znači oni uzimaju neke veće količine. Badema? Da. Tipa po 500-600, 1000 sad? Pa do 1000-2000 komada. Makedonci? Makedonci. Koliko su naši rasničari opasni, po znacima navoda, pokazuje to što Dodić, koji uglavnom radi voćne sadnice, od ove godine radi drvo, polovniju. I to u Srbiji sadnica ili sorta može da bude skupa samo dok je kruševljani ovako ne dohvate. Iz uvoza polovnija košta par evra, a od naših 100 dinara. Pa, znači, cena bi bila negde oko 100 dinara. Polovni je, znači, za građu. I jako brzo raste, znači do 7 do 10 godina može da se, znači jedna može da ima jedan ogroman prečnik. Sada više pričamo o ono što smo čuli nego iz prakse, jer kod nas nismo bili u mogućnosti to da vidimo. Da, ali samo kakva je to sadnica, klon, seme, starosna dob, malo o tim sadnicama se malo zna, kakva je to sadnica? Pa to je kao neki klon. Klon? Da. Dobro. Iz čega proizveden? Iz semena. Iz semena proizvedena i rasađena. Negde kraje maja meseca. I dostigla je ovu veličinu sad. Znači, ovo su neke prosečne veličine s tih sadnica, gde je znači i oko 2 metra pa i više. Aha, dobro. A recite vam, ta cena zvuči baš dosta nisko, pošto vi dajete to za 100 dinara, znači sadnicu. A neke uvozne sadnice idu po 2,5 evra za polovniju. Pa dobro, sada to je, znači, mi smo proizveli sadnicu i to bi nama bila neka odgovarajuća, da kažemo, zarada. Ne, bili bi zadovoljni s time, a ovi koji su uvezli, naravno da oni hoće da imaju veliku dobit. Ali to nije jedino što je jeftino što se tiče sadnica. Budimo realni, Srbija ima najjeftinije sadnice voća na svetu. Gdje možete da kupite, što smo rekli, sadnicu za 1 evro? Samo u Milutovcu. Šta inače može da se kupi za evro? Ništa. To je ispod svake cene, a sami pogledajte kako sadnice izgledaju. Međutim, Dodić kaže da može da se ipak nađe u toj priči. Mi moramo da se prilagodimo cenama da bi izvršili, znači, svoje. Znači, prodaje sadnica s tim, jer to ima neku upotrebnu vrednost. Znači, rok je do kraja aprila, zadnji rok, i zato moramo da... Pa, reći sam neke cene ovako cena. Malo. Kako se kreću? Cena šljive bi bila 120 dinara plus PDV. Cena oblačinske višnje je bila oko 100 dinara plus PDV. Čekajte, čekajte, cena šljiva, koje šljive? Grosi Felicije? Grosi Felicije bit će cena 120 dinara plus PDV. Samo toliko? Samo toliko. Jeste sigurni, pošto držimo vas za reč ako sigurni. Je samo toliko?
120 dinara plus PDV? Da, 120 plus PDV. Da. A ovo drugo šta nudite, po kojim cijenama? Pa, bila bi ova šumadinska višnja, znači bila bi ona isto 100 dinara plus PDV. Dalje, badem, dunja, šta ima još? Badem je bio 150 dinara, dunja bi bila 150 dinara, orak bi bio oko 1000 dinara šainov, čender bi bio 1200 dinara plus PDV. A znači, veoma su povoljne cene kad pogledate. To je svega evro sadnica. Šta ima se kupi za evro? Ništa. Pa dobro, znači, ako je u pitanju stotina hiljada komada, znači nije to mala para. Da. A ima i dogovora, čak možete dati jeftinije ako neko uzme veće količine. Pa ako se desi da neko bude zainteresovan za neku veću količinu, napravit ćemo neku korekciju. Fantastično. Znači još niže da bude cene. Pa, 20%. 1 evro za sadnicu, to je smejurija od cene. Nego ovo su skromni ljudi, pa mogu da rade to što rade, inače to nikakve logike nema. U Grčkoj, u marketima, koji je bio na moru ove godine, video je da kilo te šljive košta preko 2 evra, a Dodić prodaje sadnicu za 1 evro. Nema logike. I za kraj i malo savjet u vezi sadnje. Treba iskoristiti iskustva rasničara što se tiče vremena sadnje, načina i tako dalje, jer često ni voćari ne znaju onoliko koliko ljudi koji prodaju sadni materijal. Ima nekih rasničara iz drugih krajeva koji kažu da može i po zimi da se sadi u debelom minusu. Nije to baš tako, sadnica nikad ne sme da bude na temperaturi ispod nule i to je ipak živa stvar. Ako bude upakovano u stretch foliji ili najlon vrećama, znači može da stoji i 20 dana, s tim da se kontroliše da li je to pakovanje celo, da li nije znači, negde pocepano. U suprotnom, znači, dolazi do kondenzacije ako je lepo zapakovano i da ne kaže, može da čeka i do sljedeće godine, ali da ne bude na niskoj temperaturi, znači ispod nula stepeni. Ako je golih žila? Ako je golih žila, znači može da stoji par dana, znači s tim morao bi da opet da navlažava sa vodom, da vodi kontrolu, znači makar jednom dnevno da je navlaži i za par dana može tako da zasadi. Ali ako bi morao više da čeka, onda bi najbolje bilo da urovi u pesak ili neku sitniju zemlju, tako da... Da. Ili piljevinu navlaženu i može da stoji isto do proleća. Može i navlažena piljevina, jel te? Navlažena piljevina i može da se sačuva. A može da se stavi u vodi, na primjer, ili tako nešto? Ako bi se stavilo u vodi, znači ona bi propala sadnica. Znači, pa... ne bi bilo poželjno da stoji ni jedan, više od jednog sata u vodi. Jednog sata, pa čekajte, a predlaže se ovo da se sadnica ostavi 24 sata u vodi kao da na bubri i ostalo. To ima poente ili nema poente? Pa šta nema potrebe. Znači, jedan sat je dovoljno da sadnica stoji, ali ako je ona već dehidrirala, to je sad druga priča. Imamo mi sreće što imamo Dodića i njegove kolege. Međutim, nije da nema razloga za zabrinutost. Previše se posljednjih godina kalemara seli odavde u zapadnu Evropu. Nema mladih. Nismo sigurni da je ova situacija s ovako niskim cenama sadnog materijala u Srbiji održiva. Eto, dobra porodica i dobro rade taj posao. Kažemo, to je prelep jedan kraj, nevjerovatno vredni ljudi. Problem je što baš zbog toga što su vredni, mnogo se iseljavaju, ostaje to pusto, ko će tamo živeti, to je veliko pitanje i neka posebna priča, ali Kruševljani, to je otišlo i suviše njih u inostranstvo, baš zato što su sposobni, vredni, pametni i zemlja Srbija ostaje bez tih takvih ljudi, što nije dobro. Ali mi sad umjesto dosta ovdje da proizvode sadni materijal, pa jednog dana da izvozimo za Nemačku i za Holandiju. Mi njima, a ne oni nama. Mi idemo dalje sa emisijom. Dakle, evo, stigli smo do tog kao plaćenog bloka, kako se naziva. Kao što ste navikli, u tom plaćenom bloku ima uglavnom, ne uglavnom, nego pravih informacija, što bi se reklo. Pravih informacija imamo za voćare, jedan veoma važan skup, ali isto tako i dajemo vam odgovor. Dajemo vam odgovor da vidimo dakle, šta se izdešavalo, da li smo nešto dobili od Ministarstva ekologije ili od elektrodistribucije kad mi postavimo neko pitanje, da li to ima neki odjek, da li ima nešto, da li se neko brine za to, da li će biti zatrovan narod po Srbiji ili možda ne. E pa vidjet ćemo u tom plaćenom bloku. E
Eto, poštovani gledalci, taj je famozni Kobijagi plaćeni blok. Nek bude što god hoćete, bitno su informacije dobre, su ljudi pravi. A pravijeg čoveka za ono što nam sada treba, za ono što je sad tema, za sve voćare u Srbiji veoma važne, nismo mogli da nađemo sigurno, jer sa nama ovdje u studiju je doktor, profesor dr. Marko Injac, koji u ovom slučaju i ovdje da bi dao korisne savete za naše gledalce, ali da najavimo, doktore, jedan lep skup, edukativan skup koji će proširiti vidike našim voćarima 9. decembra, je li tako? 9. decembra na Poljoprivrednom fakultetu u amfiteatru sa početkom 8:30. Aha, dobro. Organizuje društvo voćara Vojvodine, ali u saradnji i pokroviteljstvu sa ministarstvom pokrajinskog i republičkog. Dobro, to je odlično. Mi smo već navikli da tu imamo sjajnih tema. I vi tamo, naravno, držite predavanja i o tome ćemo nešto malo kasnije. Ali ono što je važno, doktore, to je program. Hitovi, bukvalno ono što sve voćare interesuje. I kad pogledamo, evo ja imam taj papir ovde, šta se sve nudi ovako voćarima, bukvalno od tih tema, izgleda da dosta, pročitaću samo neke ako dozvoljavate, stanje i perspektiva proizvodnja voća u Srbiji, to je više ovako neka analiza, uvod, prednost korišćenja novih HBD helata za rešavanje problema hloroze, vidimo bit će borovnica i ono što je veoma interesantno, radi se na tome štetni organizme, leske u svetu i kod nas. To baš i vi predajete ovako ispred AgroSave Chemical, dr. Marko Injac. Veliko interesovanje, evo čuli smo u prvom delu emisije rasničare, kaže da se leska prodala ove godine nenormalno. Dakle, svi hoće lešnik da sade, eto, tako je to da kažem, neka moda. Šta vi se već osmehujete ovako malo? Pa, ukratko, naslov tog mog predavanja biće leska akropolis u voćarstvu. Ili kapital vraća dugo vremena kamatu. Uloženo. Vraća se, znači, na taj uloženi kapital dugo dobijete kamatu, 50-60 godina. Kod jabuke to ne je. 4-5 godine neki put sečete i tako dalje. Ovde 40-50-60 godina i više. Znači, praktično dve generacije. Fenomen, orak i lešnik. Da. Dugo traju i to je fantastično. Naravno, ima svojih problema, ali o čemu se radi? Radi se o tome što je kod nas se sada ide zajedno s ministarstvom, napravili su program da se 10.000 hektara podigne pod leskom. I to uglavnom s konditorskom industriju. A imamo mi nekoliko firmi koje otkupljuju, ali preko cele godine. Znači, siguran je plasman. I sada je izuzetno interesantan za komercijalno koji ima mogućnosti da nekoliko godina sačeka, da uloži i kasnije da mu se vraća. Onaj čovjek koji prodaje na zeleno pšenicu, taj ne može da ide na lesku. Da. E sad da. Znači treba puno para, pa onda... Da, ali na uloženi kapital. Zato ću da ispričam stari grčku priču kada je vrhuncu Atine dogovoreno da se napravi akropolis. Da. 30 godina su radili, bilo je teško napraviti one kolone i tako dalje. I onda se pobunili i otišli kod predsjednika vlade. Kaže, ne može raditi to sljedeća generacija, kao što mi imamo sad u Srbiji. A on kaže, jeste, ja znam da je teško, ja znam da ćete izdržati, ali zapamtite, ceo svet će plaćati interes na ovaj akropolis što vi sad napravili. 20 vekova moj institut dođe tamo, plaćamo ulaznicu, mi plaćamo posle 20 vekova interes na taj kapital. Da, dobro, dobra priča ovako. To je leska, to je orah. Da, doktore, znači vi ćete tamo da naučite ljude kako da eksploatišu lesku po 100 godina, što se kaže, da se plaća ulaznica. Da. Inače, kad smo kod plaćanja ulaznice, se plaća ulaznica za ovo? Ne, to je društvo voćara. Znači, ali besplatan, ili može? Besplatan, znači može kogut hoće 9. decembra da dođe u Novi Sad. Ovde nije adekvatna reč, besplatno. Ovde se ulaže u znanje. Da. Sami tim što dođete. Da, tako je. Da, dobro daje se, ali ne daje se neki novac za ulaz. To je... A ne, to... Ministarstvo plaća. Da. Dobro. To je dobro. To je korisna stvar. Dakle, 9. decembar počinje u 8:30 program na Novosadskom poljoprivrednom fakultetu. Ili tako, doktore? Vi ćete u amfiteatru, vi ćete biti tamo. Biće gosti iz Holandije, iz Poljske, iz raznih drugih zemalja, iz Srbije, naravno. I što najvažnije, sa oba dva fakulteta.
i Beograd i Novi Sad. Pa odlično, to su pravi stručnjaci, pravi ljudi. Ali sad kad smo već kod toga, još jedna tema za voćare, najkorisnije sad u ovom momentu, plavo prskanje, da bi smo mi došli do tih plodova, da bi imali šta da stavimo u hladnjače, pa na dozrevanje i sve ostalo, moramo sad da uradimo plavo prskanje. Šta vi možete da posavjetujete i što se tiče voćih vrsta, vremena, načina na koji se radi plavo prskanje, šta biste mogli da kažete našim voćarima? Postoji pravilo. Sve što se može suzbiti tokom vegetacije ne radi se oko zime ili u jeseni. Ali postoje bakterioze koje se ne mogu zbog fitotoksičnosti, jer jedino bakar postoji koji možda deluje u tok vegetacije, on je fitotoksičan ako se koristi jedan put ili više puta i zato se ide sve što se može uraditi da se uradi toku opadanja. Mirovanja, tako reći. U toku opadanja lišća i mirovanja. I zato se ide obično 3/4 lista kad opadne kod određenih voćnih vrsta. Bilo je često govora o tome. A ja bih samo skrenuo pažnju na te nove, što je sada interesantno. Kod borovnice je pristup da ne sme biti šteta. Ide se preventivno. Ne sme doći do bakterioza. Niko nije ni konstatovao, ali se ide zbog širine spektra ovoga bakra, ide se u jesen kada počinje opadati lišće. Borovnica divno, divno izgleda, crvene boje izuzetno, i kad opadne 3/4 lista, onda se tretira sa bakrom. Međutim, lešnik i orah su drugačije vrste. Muški polni organi se pojavljaju ili rese. Rese se pojavljaju još u julu, da, avgustu. Da. I kod jednog i kod drugog. I možda se koristi u jesen. Se koristi kad je kod reske, kad je 3/4 opalo lišće, koriste Everest. 1,4 litra po metru visine. Vrlo važno. 1,4 nije onako kako... Čekajte, po metru visine? Tako je. To se tako računa kod leske, jel te? Ne samo kod leske, nego suda, samo što zakon je jedna, a ovo je... Vi nama pričate kao što jeste, pustite Evropu. Ovo je kako mi koristimo. 1,4 litra, na primjer, Everesta po metru visine. Nije isto kad je 1 metar, kad je 3-4 metra, ono može biti 3-4. Da, a šta ste rekli za orah, znači on bi trebao sad se tretirati? Ne, orah ne. Orah ne? To mi jeste. E sada, u čemu je kod leske... Znači, sad se kod leske koristi i kod borovnice. Kod oraka se, pošto je Santomonas, jedna bakterioza je u pupoljku, uglavnom kod leske je u pupoljku i na spoljne epifitno i na rak ranama i tako dalje. Kod oraka i kod leske. Zašto? Zato što tamo se otvaraju cvetevi. On je formirana resa, ali izbacivanje polena i ženski polni organi se pojavljaju u februari, martu, pred cvetanja. To pričate za lesku. Da, na lesku i na orah. I na orah. Da, oba dvoje, znači, oni još jedan puta formiraju se ranije. Nije sve to u redu, ali znači, rekli ste za lesku, znači prskamo sad 1,4 litara po metru Everesta. Da, metru visine. Metra visine. A orah, znači, sada ili čekamo proleće? Orah se prska u proleće i leska dodatno. Aha, znači u proleće i leska. Ali orah ne sad, nego u proleće. Samo u proleće. Da. A recite nam, šta je sa jabučastim voćem, šta je sa breskom, šta je sa, dobro već, košćičevo voće, ali šta je sa košćičevim voćem, šta je sa jabučastim voćem, šta je sa kruškom, jabukom, sa tim. Znači, trebamo to sad uradimo, jel te? Ili da sačekamo malo? Pa, ne, ne. Nema čekanja. Kada je 3/4 generalno posmatrano, zavisi od osetljivosti sorta i tako dalje. Posebno kod koštičeva voća je veliki zahtev da se uradi, zato što on ima veći broj bakterioza, ima pseudomonas, ima santomonas i tako dalje. Či posebno breskva, kajsija, sve to. One se rade, znači, preparati na bazi bakra i tamo se ide 1,4 litra, na primjer, Everesta po metru visine. Zašto? Obično se kaže... Pa koliko po hektaru, da kažemo? 1,4 litra po metru visine sa 300 minimalnog količine vode po hektaru. To znači, ako ide na 2 metra, ide 600 litara vode, a na 3 metra ide 1000 litara vode.
I količina se povećava. Pa vi na 3-4 metra idete 5 litara, na primjer, Everesta. Da. Ako je tek mladi voćnjak, zašto? Da. Dobro, ima logike. Znači, gledamo praktično koliko je voćnjak razvijen, u kojoj fazi, na osnovu toga računamo koliko. Maksimalno je, znači, 1000 litara vode i 5 litara Everesta. Ako je niži voćnjak, onda idemo manje, po metru ovako. I znači, kod jabuke i kod svih ostalih ide se. Da. A je li to toliko strašno ako čovjek malo, recimo, okasni s Everestom pa, ili malo porani? Je li to ima baš toliko veze da mora 3/4 lista ili to onako odokativno, što bi se reklo, pa kako ko proceni? Mora se znati zbog čega se. Bakterije ne mogu da uđe preko kore, u većini slučajeva. Da. A bez neke rane. Ili da, ali kad opadne list, na to mjesto gde opadne list, to je otvorena rana. Da. Znači, to mjesto se štiti. I zato se čeka 3/4, znači 70-75% kad se tada se isprska. Da, doktore, a da li je strašno ako zakasnimo malo? El baš mora da bude 3/4 ili može recimo to malo da se prolongira? Pa recimo sačekamo sredinu decembra ili tako nešto, ili to treba sada se odraditi? Onda je to drugo. I ovo se prska, ali pre kiša. Posle kiša je kasno. Ako je došlo do infekcije, on ušao unutra. Mora se voditi računa da bakar nema sposobnost prodiranja. On je živ epifitno, on mora biti u kontaktu. A bakterije ulazi unutra. Kad uđe unutra, onda se ne poznaju. Znači, moramo da je čekamo. A recimo, smo ne da čekamo, nego da odmah suzbijamo dok još nije ušlo unutra. Zimi se može raditi, ali ako niste uradili, ali to optimalno i... Je sada. Optimalno je sada. Da. Recimo još jednu stvar, doktore, zašto baš Everest? Dakle, vi preporučujete baš Everest, zašto, koja je to formulacija bakra, zbog čega mislite da bi to bilo pravo rešenje za bakar? Generalno se preporučuje, ima razlike između formulacije što tiče efikasnosti. Ali se mora voditi računa da svaki preparat ima i dobrih i nedostataka. Nema loše osobine, ali ima nedostataka. I ti nedostati se ograničavaju broj prskanja. Broj prskanja da bude maksimalno, na primjer, dva puta u toku godine. Pa dobro, to može, to stalno uklapa. Dakle, proleće i jesen sada. Ali se i ograničava zavisno od toga da biste dobili, da bi se vi mogli prskati i 3-4 puta, onda mora ići aktivna materija samo. Aktivna materija je bakarni hidroksid. Bakarni oksihlorid je, na primjer, efikasniji, ali ima hlora, on je opasan. Opasan. Znači, bakar hidroksid je najoptimalnije rešenje. Bakarni hidroksid. Da. Zato što svi, bakarni sulfat, bakarni hidroksid, svi oni, kad padne kiša, prelaze u bakarni hidroksid. A toga ima u Everestu. Everest je zapravo bakarni hidroksid. Everest je na bazi bakarni hidroksid. Nije samo Everest, ima i drugi. Da, ali Everest vi izdvojili. A Everest je i suspenzija, ali to je isto važno, isto je plus. Zašto? Zato što suspenzija, to su čestice, najfinije, najbolje se raspoređuje. Najbolje se raspoređuje, najlakše dolazi u kontakt i to je momentalno jedna od najboljih formulacija za bakarne prekrate. Everesta, tako reći Everest, da. Hvala na ovim korisnim informacijama, doktore. Kod vas uvek ima svega, od stare Grčke pa kad krene, ali sve je to povezano kad imamo jednog takvog eruditu kao što je doktor Injac, jednog čoveka koji je načitan i u drugim segmentima, ne samo u voćarstvu, to je lepo. A doktora Injca ćete moći, dakle moći svi gledalci da vas i upoznaju lično ako neko želi, 9. decembra, vi ste tamo. Evo, kao što vidite, naš dragi doktor je vrlo pristupačan čovek, dakle čovek iz života, a s puno znanja, što je veoma korisno za sve naše voćare. Dakle, 9. decembar u 8:30 Novi Sad, a do tada ne je bilo loše da završite zimsko prskanje Everestom, ovo što je doktor spomenuo. Mi sad imamo neke drugačije teme, idemo malo na stočarstvo, pa vrlo brzo se vraćamo da postavimo jedno pitanje, ali ne pitanje za amatere, kao što ćete možda pomisliti, nego pitanje za profesionalce. Kako plastične kese od zamrzivača mogu da vam pomognu u bavljenju voćarstvom, a nije za čuvanje voća? Veoma interesantna stvar profesionalnog voćara koji od toga živi. Dakle, odlična priča u nastavku emisije. Pre toga da vidimo malo priče o ishrani životinja. Ukoliko želimo da zaradimo u proizvodnji svinja pored dobre genetike, neophodno je obezbediti kvalitetan obrok da bi genetika došla do izražaja. Od svih troškova u tovu svinja ishrana čini preko 60%, od čega 50% nastaje u periodu tova preko 40 kg. Hrana Produkt je fabrika koja ima bogat program proizvoda za svinje koji su našli svoje mesto kod farmera.
Veliki broj farmera je prepoznao naš kvalitet i u ovome trenutku koristi naše proizvode. Sa našim proizvodima se postižu jako dobri rezultati u svim fazama svinjarske proizvodnje. Tako prasad prilikom odlučenja imaju preko 8 kg i to u zapatima sa 10 i više prasadi. Konverzije su također svedene na jako pozitivan nivo, tako da u tovu od 25 do 100 kg konverzija se kreće od 2,7 do 2,9. U periodu od 25 do 40 kg konverzije se kreću 2,3 kg za kilogram prirasta. U ponudi imamo potpune smeše za ishranu svinja, zatim dopunske smeše za ishranu svinja, dopunsko mineralne smeše za ishranu svinja i vitaminsko mineralne predsmeše. Radi se o proizvodima sa visokim nivoom strogo izbalansiranih aminokiselina, vitamina i minerala. Samim tim, potreba za biljnim hranivima sa visokim sadržajem aminokiselina je manja i samim tim proizvodnja je ekonomičnija. Isto tako dodajemo enzime koji dodatno poboljšavaju svarljivost hrane. Na ovaj način svinjarska proizvodnja sa našom hranom je izuzetno ekonomična. Ja jedino što bih rekao da sam prezadovoljan sa aminomilkom. To je znači hrana koju počinje da dajem pod prasicima, pod krmačama i nastavljam kad zaljučim. Znači tu sam prezadovoljan i mislim da nijedna ta hrana, desetka takozvana, ne može da im parira u ovom trenutku. Svi farmeri koji koriste naše proizvode imaju stalnu komunikaciju sa zaposlenim ljudima u Hrani Produkt, sa tehnolozima, sa veterinarima, da bi pravovremeno mogli da odreaguju, odnosno stalno imaju savete u smislu pravljanja smeša, u smislu postizanja optimalnih rezultata i u slučaju pojava nekih zdravstvenih problema imaju našu maksimalnu podršku. Pa uvek mi koji stočari koji to radimo, suočeni smo s tim da smo bombardovani od drugih proizvođača i onda uvek ubacimo neku hranu da probamo, jedan boks odvojimo i da probamo da vidimo kakav je to pandam, ali mislim uvek se vraćamo na Hrana Produkt i to je samo priča. U stvari, kod svih ostalih je marketing, ovdje sam se uverio u kvalitet i nemam razloga da bilo šta menjam. Chemical Agro Sava. Tokom jeseni, nakon završene berbe, počinje priprema voćnjaka za narednu vegetaciju. Radovi u voćnjaku počinju održavanjem higijene, što znači uklanjanjem osušenih stabala, suvih polomljenih grana, trulih plodova, sakupljanjem opalog lišća i plodova koji su česti izvor zaraza za narednu godinu, naravno i zaštitom biljaka. Ovu zaštitu voćnjaka možemo podeliti u dve posebne mere. Prvi je jesenji tretman voćnjaka poznati kao plavo prskanje, koje se izvodi od oktobra do decembra meseca, i drugi zimski ili rano prolećni tretman voćnjaka koji se obavlja od februara pa do početka vegetacije. Jesenje prskanje voćnjaka i vinograda je višestruko korisno. Kod košičavog voća ona je i obavezna mera zaštite. Prozrokovači mnogih bolesti prizemljavaju u krošnji voćnjaka, skriveni u pukotinama kore, pupoljcima, rak ranama, trulim organima i drugim skrivenim mestima. Da se infekcija ne bi ostvarila tokom jeseni i blagih zimskih meseci, patogeni se uništavaju na mestu njihovog prezimljavanja. Jesenja zaštita se sprovodi tokom oktobra i novembra meseca, primjenom preparata na bazi bakra. Na ovaj način smanjuje se potencijal za infekcije koje se tokom godine mogu ostvariti i prouzrokovati različite oboljenje voćnjaka i vinove loze, kao što su recimo različita gljivična i bakteriozna oboljenja. Za izvođenje plavog prskanja potrebno je koristiti preparat Everest u koncentraciji primjene od 0,4%, odnosno 40 ml preparata u 10 litara vode. Everest je formulisan u obliku koncentrovane suspenzije, što olakšava njegovu primjenu. Tretiranje je potrebno sprovesti po tihom vremenu, bez vetra, kako bi se sprečilo zanošenje preparata i kada je temperatura oko 10 celzijevih stepeni. Ukoliko se na stablu nalazi dosta lišća, obavezno treba takve voćke protresti kako bi se one oslobodile bar 2/3 lišća, pa tek onda obaviti prskanje. Prilikom izvođenja prskanja potrebno je obratiti pažnju da voćke u celosti i ravnomerno budu prekrivene depozitom rastvora za tretiranje. S obzirom da sredstva za jesenje prskanje imaju plavičastu boju, pa prilikom tretiranja i ceo voćnjak dobija takvu plavu nijansu,
to može pomoći da se uoče eventualni propusti i ponovi prskanje na onim mestima koje su izostavljene. Primjenom preparata Everest omogućava se bezbedno prizemljavanje biljaka u voćnjacima i vinogradima. Chemical Agro Sava. Proizvodnja živinskog mesa zasnovana je uglavnom na intenzivnoj takozvanoj brojlerskoj proizvodnji. To podrazumeva intenzivan tov mladih pilića do uzrasta 5 do 6 nedelja i završne telesne mase oko 2,5 kg. Unapređenjem genetskih karakteristika kod hibrida se stalno poboljšavaju proizvodne sposobnosti sa ciljem da se dobije što kvalitetniji proizvod za što kraće vreme i sa što manjim utroškom hrane po jedinici proizvoda. Da bi se genetski potencijal maksimalno ispoljio, neophodna je kvalitetna i izbalansirana hrana kao najznačajniji faktor u postizanju vrhunskih rezultata u tovu. Stručni tim Hrane Produkt u skladu sa novim zahtevima koje su postavili proizvođači hibrida napravio je savršeno izbalansirane potpune i dopunske smeše za ishranu pilića. Za dobijanje kvalitetnih potpunih i dopunskih smeša od presudnog značaja je kvalitet hraniva koja se koriste u proizvodnji, o čemu se u našoj fabrici posebno vodi računa strogom kontrolom svih sirovina na ulazu. Osim osnovnih hraniva, smeše za ishranu pilića trebalo bi da sadrže optimalne količine vitamina, makro i mikroelemenata, ali i dodatke koji pospešuju varenje, a to su enzimi, dužu održivost antioksidanti, veći prirast aminokiseline, kao i sprečavanje pojave bolesti, kokcidiostatici, probiotici, fitoaditivi. Što se tiče primene kokcidiostatika, probiotika i fitoaditiva u Hrani Produkt, insistiramo na permanentnom praćenju zdravstvenog stanja pilića na farmama koje snabdevamo hranom, stalne selekcije pilića sa posebnim osvrtom na stanje gastrointestinalnog trakta. Isto tako, pratimo najnovije istraživanje u svetu i na osnovu toga donosimo odluke o upotrebi različitih vrsta kokcidiostatika i aditiva kao i sistema njihove upotrebe. Za sprečavanje pojave kokcidioze pored upotrebe kokcidiostatika u našim smešama koristimo i fitobiotike. Upotrebom fitobiotika rešavamo problem karence i dajemo mogućnost klanja pilića već 32. dan starosti. Takođe, koristimo različite probiotike i na taj način postižemo dobro zdravstveno stanje pilića i eliminišemo nekontrolisanu upotrebu antibiotika. Koristeći pomenute smeše uz dobar menadžment na farmi, mnogobrojni proizvođači tovnih pilića su ostvarili odlične proizvodne rezultate, što potvrđuju postignuti proizvodni brojevi preko 400. Kod izračunavanja proizvodnih brojeva u obzir se uzima konverzija hrane, prosečna masa utovljenih pilića, prosečna starost pilića prilikom utovara i procenat uginuća. Takođe, na sopstvenoj farmi postižemo odlične proizvodne rezultate sa postignutim proizvodnim brojevima koji idu i do 420, što su vrhunski rezultati i na evropskom nivou. Farma je u fazi dobijanja integrisane dozvole koju očekujemo do kraja meseca, što znači da radimo u skladu sa svim standardima trenutno aktuelnim u Evropskoj uniji. Kesa. Da, obična kesa koja može da bude dragocena, a jeftina alatka u voćarstvu, zahvaljujući dovitljivosti jednog našeg odličnog voćara iz Vodnja, Ilić Aleksandra. Ali pre nego što objasnimo šta je ovaj čovek izumeo, čega se dosetio, prosto moramo da kažemo da nam čak i nezavisno od tih stvari koje je smislio, ovakvi ljudi trebaju. Ilić ne prestaje sa dve stvari, ne prestaje da pravi decu i da podiže nove voćnjake. Možda je to i povezano. U svakom slučaju, to je milina kada vidite jednu ovakvu porodicu, muž, žena, troje dece, žive od voća.
Svega toga moglo i da ne bude, jer Aleksandar je prvobitno krenuo da živi u Beogradu, a to je bila početna ideja, ali onda kada je video kako kapitalizam funkcioniše i kada je video koliko je sati da kao i mnogi mladi ljudi u Beogradu, o čemu se uopšte ne priča na televizijama, ne može da zasnuje porodicu jer nema normalno plaćeni posao, niti postoje jeftini stanovi po Beogradu, dakle vratio se u rodno selo Vodanj kod Smedereva. Pa, pošto sam ja neka ratna generacija, 74. godište je moje mladost od 90. pa nadalje. Jedina perspektiva je bila da se vrati čovjek na selo, jer tu ti je neka budućnost. Propale su firme, propalo je sve. To svi znaju. Ali po meni jedina perspektiva je u poljoprivredi, jer to je jedina proizvodnja koja ostala nešto da se proizvede, gde možeš nešto da unovčiš i od čega možeš da živiš. I ima neke budućnosti u toj grani proizvodnje. Što se tiče fabrika i ostalih stvari, to svi znamo kakva je i šta je situacija. Eksploatacija radnika? Eksploatacija radnika jeste svega zaposlenje, ajde neko dugoročno, ako o tome pričamo, kako se zove, uvijek ima svake godine i plasman robe i eto. Da, ali hoćemo vam kažemo, u Srbiji je surovi kapitalizam, dakle ti radnici po fabrikama trpe pritiske, trpe svašta. Bolje vam je ovako da makar budete svoj na svome. Jeste, to ste u pravu, ovde si svoj na svome, što kažu danas, ako hoćeš radi, sutra ako nećeš, nećeš imati šta da zaradiš, ali uvijek ćeš imati od čega da živiš. Gola je neka egzistencija, što bi mi rekli, na selu, uvijek postoji. Da, nije to tako loše, tako loše? Nije loše, sad zavisi od ljudi, čemu se okrenu, šta više vole, čemu se opredele. I to je čisti izbor od čoveka do čoveka. A radili ste, imali ste posao? Radio sam kao špediter vreme od 95. pa recimo 97. dok to voće nije stiglo na rod, neki ozbiljniji. Mlad si, perspektivan, ideš, ranije se carinila roba, ne znam, na graničnim prelazima. Ali sve je to što vi kažete, pritisak, a ovde si svoj na svome, imaš i ovde pritisak, da li ćeš da prodaš, kome ćeš da prodaš, po kojoj ceni, ali uvijek ćeš da imaš neku zaradu i neki opstanak, što se sve to gleda na kraj krajeva. Eto, rekao je Aca sve. Naša emisija se bavi samo selom i poljoprivredom, pa ne možemo da pričamo o lošim uslovima za mlade ljude u gradu. Ali kao što vidite, Aca Ilić je ipak procenio, verovatno dobro, da mu je humanije da ostane na selu i da zasnuje porodicu, zapravo da se vrati na selo tu, nego da radi u Beogradu za 350 evra i verovatno je dobro procenio. Ali sada na dovitljivost, Ilić ima dve sorte jabuke, nekoliko nektarina, sorata i nešto malo površina pod kajsijom. Međutim, šta je tu zanimljivo? Pod jedan zanimljivo je da svoje zasade Challengera jabuke, koje je kasna jabuka, već davno je on obrao. Promakla je neka pa je ostala se s njimi, međutim evo kako Aleksandar uspe da bere Challenger pre gale. Pa to je mlad zasad jabuke, ovo mu je druga godina, znači još se nije završila druga. Tek sledeće godine u martu mesecu se navršava druga godina. Mlad je zasad okalemljen na podlozi devetka. Slabo bujnija podloga, više ide u plod nego u stablo. I to je sve Challenger, vrsta zelene jabuke, kako se zove, klon Granny Smitha. Ja sam zadovoljen sa njom, sad. Mnogi ljudi nisu, ali iz razloga zato što nemaju navodnjavanje. Ja se vadim na to navodnjavanje, ranije mi stigne plod, dobijem željenu krupnoću ploda i kvalitet. I tako da taj plod uvijek ima neki svoj plasman i neku svoju realnu cenu, dok posle kad stigne svima, cena padne i znamo već kako šta je i ostale problemi nastaju. A osjeti se vama da to stigne ranije, jel te? Kako da ne, stigne mjesec dana ranije. Znači, ta bi se jabuka brala početkom septembra do 10. septembra, što bi mi rekli prva ruka, prvo skidanje plodova koje naguraju tu krupnoću do 7 cm. A ja već to krećem početkom augusta. Ajte, nemojte, molim vas. Početkom augusta. Berete Challengera početkom augusta? Jest. Znači, bukvalno čekam. Pa koliko ga to navodnjavate, pa nije samo da uvodite? Pa voda nikad ne šteti. Pa koliko ste ga to navodnjavali? Pa svaka druga noć, recimo, od čim precveta, zametne plod, u početku manje količine, čim počinje plod da zameće sve veću i veću krupnoću. Znači, svako drugo veče, uveče se uključi navodnjavanje, recimo, čim zađe sunce leti.
u 9 pa do ujutru u 9. 12 sati neprekidnog navodnjavanja, svako drugo večer. Pa vi malte ne zabarite tu njivu? Nije, to se vama čini. Znači, računajte od 100% toga što se navodnjavalo, ispari 30%, možda čak i 40%, jer su noći tople i dnevne temperature su visoke. I dolazi pa čekajte, ali opet, gospodin Iliću, po vašoj tvrdnji, vi berete Challengera koji bi trebao bude kasna jabuka, ili makar srednja kasna, kad ljudi beru galu. Jeste. Oni beru galu tada, jel tako? Jeste. Koja je rana jabuka. Ja bukvalno završavam, imam tu letnju sortu Prim Ruž. Čim nju završim, ja već bezecujem kupce koji izvoze za... Mahom ta jabuka ide za Rusiju, za izvoz. Da li primećujete nešto čudno na ovom mladom zasadu jabuke? Naravno, način na koji je Aleksandar ovako uradio razvođenje grana na najjednostavniji mogući način, za razliku od drugih voćara koji kupuju razne plastične dodatke, skupe, to je... On uspio da izvede iz nužde mnogo jeftinije, mnogo pametnije. Ilić je pronašao, dakle, najefikasniji način da razvodi grane na mladom voćnjaku, najlonske kese, ali neobične. Ne, to sam prvi put ja osmislio i palo mi je na pamet, jer sam imao muku koja me je naterala. Nisam teo da izgubim pravac grana, kako ih je priroda, što bi rekli, postavila. Nego bi mora da to ljudi rade kao u malinjacima, na glavne stubove preke letvice stavljaju, pa još plus dve dodatne žice da bi te grane iskrivili u željenom pravcu. A pošto ja imam neki pravac određeni, okačite kesicu na krajeve grana i ona je prirodno oteža i dobije svoj pravac. E, posle, kasnijim načinom rezidbe vi oformite kako hoćete, ali dobili ste te remene grane u tim pravcima kako je već određeno, da ne bi izgubili to. Kesice? Kesice koje se napune sa zemljom, otprilike svaku granu probaš koliko sipaš zemlje, prebaciš kesicu preko grane i uštineš kesicu, ne granu, da ne bi zaustavio dotok hrane, nego kesicu i ona je otprilike oteža, ako si pogrešio malo bliže, malo dalje, ali čisto da je optereti pod nekim uglom od 70 stepeni, ona poslije kako raste, ona se odaljava od majke i otežava granu. Što ste videli, i dobije neki ugao od 90 stepeni. Pa tačno izgleda. A jeste su neke specijalne štipaljke, nešto ekstra jake ili kako? Nisu, obične štipaljke, takozvane krokodilke. Što bi mi rekli, štipaljke za sušenje veša. Koje se koriste u svakom domaćinstvu, koje su kupljene u plastikari. I kesice su od zamrzivača. Zašto zamrzivača? Zato što UV zraci ne mogu brzo da ih unište, izdrže jednu sezonu, što ste videli, desi se možda na 10 mesta gde je popustila štipaljka ili se pocepala kesica, ptica je bila interesantno pa isključala, ali to je redak primjer da se vidi, inače odradilo je svoje, kao što ste videli. Na pola hektara to je investicija nekih oko 3.500 dinara, što bi narod to mogao da iskoristi za... neko drugi kome treba. Sad neko će reći, toga je svako mogao da se seti. Pa dobro, a što se niste vi setili? Nažalost, Ilić ne može da patentira svoju ideju jer je toliko jednostavna koliko jeste, ali trebalo je da neko prvi to uradi, da smisli, pa da ga onda drugi slede, a sledeće ga 100%. Jeftinije i bolje od ovoga ne može. Kesica se drži od ranog proleća do kasne jeseni, dakle u fazi intenzivnog porasta grana jabuka. A kad smo kod toga, evo još jedne uštede, Ilić se dosetio da na breskvi uopšte nema potporu za creva za navodnjavanje, a evo i kako. U breskvama može, s tim da se ne vezuje za centralno stablo, nego za neku od grana. Zašto? Da ne bi stopirao dotok hrane i vode i prihrane svega ostalog, nego na granu, koja nije problem. Tako da u breskvama nije potrebno ni žica, ni stubovi, dok u jabukama jeste, u jabukama se i vezuje za prvu žicu ta creva za navodnjavanje. Pitanje za sve voćare je da li ostaviti voćnjak pod travom ili raditi obradu između redova. Po Ilićevom iskustvu, ako postoji navodnjavanje, bolje je zatraviti. Ako je suvo voćarenje u pitanju, nikako zatravljivanje ne dolazi u obzir. I na kraju Ilić planira da svu jabuku stavi pod mreže protivgradne i uveliko čeka odgovor od ministarstva, odnosno uprave, onaj koji smo objavili u prvom delu emisije. Vidjet ćemo dakle, šta će se desiti u njegovom slučaju. Zaista, ovakvim ljudima treba dati. Jer će kroz ono što rade, bilo u voćnjaku, bilo u krevetu, da se malo našalimo, državi to vratiti višestruko.
Dragi gledalci, eto, zanimljivi ljudi, sjajni ljudi i dobit ćemo, nadamo se, možda i kasnije u toku emisije odgovore na njihova pitanja. Ali ono što sad imamo i što je važna tema, a to je ne samo komasacija u Srbiji, koja je u 70% slučajeva, pa možda i 80% koliko znamo, kriminalno loše izvedena, gde su prevareni manji poljoprivrednici, pogotovo, i zato vrlo često kažemo i savjetujemo u ovoj emisiji, pazite se komasacije, pogotovo ako niste negde blisko strukturama, ako ovako nemate neki uticaj, vrlo lako možete budete izigrani, ali šta je ipak važno? Da postoje komasacije koje su dobre. Komasacija kao proces je dobra. Komasacija kao ideja je dobra ako se pravedno izvede. Sa nama ovdje u studiju čovjek, stručnjak, specijalista geodezije, gospodin Dragan Jokić, koji je upravo jednu takvu komasaciju izveo, gdje praktično nije bilo nekih većih žalbi, gospodine Jokiću, je li tako? U pitanju opštine Svrljig, samo da objasnimo gledalcima i da najavimo, tema nije samo komasacija vašeg gostovanja, nego inače procena vrednosti zemljišta, a to te dve stvari su veoma, veoma povezane, jer ono što je važno u komasaciji, to je koliko šta u stvari zemlja nečija košta, je li tako? A ne kao što su radili tamo opovu, da se računa površina po površini, a zemlja možda bude šeste klase u atarskom putu, a možda bude prve klase do asfalta i oni računaju to isto. Upravo tako, komasaciona procena je jedna od vrlo bitnih faza kompletnog postupka komasacije. Vrši se za teritoriju komasacijenog područja, suprotno onom gdje se radi katsko klasiranje, gdje se radi za ceo katastarski srez. Komasaciona procena se radi bez obzira na način korištenja zemljišta, znači bit će iste vrednosti i zemljište koje se koristi za vrt, i zemljište koje se koristi za voćnjak, i za njivu i za ostalo. Znači, bez obzira, znači, objekti koji su u komasacijenom području, kanali, putevi, šljunčini, tvrdom podlogom, groblja i ostalo, znači to ide kao zemljište bez vrednosti. Komasacijonu procenu radi diplomirani inženjer poljoprivrede koji ima iskustva najmanje 3 godine radnog staža na tim poslovima. Koji znači mu to služi uopšte, mislim. Znači, u principu... Jeste, gospodine Jokiću, vi ste to radili u Srljigu, opština Plužina, ili tako? Jeste. Uspeli ste. Komasaciona procena je prošla bez jednog prigovora. Ja lično sam radio i utvrđenje faktičkog stanja, raspodelu, i projekat putne mreže, izlaganje sve na javni uvid, uvođenje u posjed. Jeste stvarno uspeli da ukrupnite parcele? Parcele su ukrupnjene oko 3 puta. 3 puta? Znači, ti pa možda dati neki red veličine. Evo, sad ću vam reći. Znači, pre početka utvrđenja faktičkog stanja, negde broj parcela je bio oko 2200. Kad smo završili utvrđivanje faktičkog stanja, broj parcela je bio oko 2900. Znači, nisu provođene promjene, znači, deoba kod nasljeđa, znači, to nije provođeno, sve smo to raščistili. Kada smo završili komasaciju, negdje je bilo oko 1000 i nešto parcela. Znači, oko 3 puta je povećan broj. S tim što ima tamo jedan deo... Kako mislite povećan? Mislite smanjen broj parcela? Smanjen broj parcela. Smanjen broj parcela. Uvećan posjed, da. Uvećan posjed, 3 puta. Da, 3 puta. I znači, mnogo efikasnije se radi zemlja, mnogo efikasnije ljudi dolaze do svojih parcela i to sve mnogo bolje funkcioniše. Evo, tu je upravo, kod njih ima već urađen program i bio je jesenas jedan tender za nastavak. Komasacija, to selo je 88 godine. Koliko to koštalo, recimo, da vam vi date? Pa ja mislim, negdje 50-60 hiljada eura, ne znam sad na pamet. Znači, neki geodetski radovi su koštali oko 30 nešto hiljada, čišćenje terena je oko 20-ak i, ne znam, šljunčenje puteva negdje 7-8 hiljada, 10 hiljada. Da, a koliko su dali ljudi svoje komasacijone mase? 4,8%. Upa, dobro, nije bilo baš malo, 4,8%. Oni praktično u tom komasacijonom području su imali jedan put koji je išao kroz atar i drugi putić koji je išao do pola atara, drugog ništa nisu imali. Znači, oni na 2900 parcela nisu imali put da prišli. A oni su svejedno, znači, divlje morali preko tuđih parcela da gaze. Jedan druga, tu je bilo i tuča i svašta, ali su sada, znači, prezadovoljni. Znači, vi ste tu površinu uložili u puteve, je li tako? Da, znači, nije to nestala ta zemljišta, nije nestalo nikoga, ni odam. Tu su urađena i melioracija zemljišta, znači, urađene su 4 kanala. Koji su odvodnjavali suvišu vodu. I kažete na 3000, skoro 3000 parcela. Imali ste samo 2 primjedbe? Pa ja ne znam. Bilo je nešto primjedbe, ali su odbačene. Praktično su, kad je izložena karta raspodele, bilo je 24 prigovora. Da. Od toga je, ja mislim da nije nijedan usvojen. Znači, sada kad smo uveli posljed na rješenje... Šta vi kažete, recimo, jeste gledali našu emisiju? Znate koliko mi imamo priloga o lošim komasacijama, o vašim kolegama, koje se nisu baš pokazale ovako, da ljudi imaju velike zamerke. Pa šta znam, znači, ne mogu da sudim o nečemu što gde nisam učestvovao u radu. Znači, to ne bih... Ali možda se zabrlju u komasaciji ako čovjek ne zna šta radite, kako, jel te? Pa šta znam, verovatno može. Da, dobro, ajde, nećemo tu da potenciramo to, ali jasno je da vi nećete iz nekih kolegijalnih razloga da tu kažete. Bitno je da komasacija je poruka za gledalce. Komasacija
komasacija može da se uradi dobro, kao što su radili u Svrljigu. Može da se uradi pravično i komasacija jeste dobra stvar. Ako su te dve stvari ispoštovane, a nažalost mi smo imali prilike da snimamo komasacije gde nisu ispoštovane. Ali ipak, gospodine Jokić, još jedno pitanje za kraj za vas. Vi se bavite inače procenom vrednosti zemljišta. Jeste. I to je interesantna stvar. Da ste vi mene pozvali i vi mi kažete da ste vi stručnjak za cenu. za zemlju, tako reći. Kako vi to procenjujete? Pa dobro, svejedno, ali vi ste u toj priči. Pa. Kako vi to procenjujete, recimo, zemljište? Vi radite, to je prilično retko u Srbiji. Znači, ja recimo kupujem, prodajem zemlju, ja mogu se obratiti vama i da kažem koliko ta zemlja realno vredi. Kako vi onda znate koliko moja zemlja realno vredi? Ima više načina. Znači, ili da se prate ugovori gde su sklopljeni, međutim, i to je vrlo nesiguran podatak. Da. Podatak Poreske uprave, recimo gde sada smo u Kovinu imali gde smo iz Poreske uprave dobili da njiva prve klase vredi recimo tipa 1000 eura hektar, a njiva sedme klase 820, što je apsurd, što je nemoguće, mislim, to je. Da. Ali znači najčešće se to utvrđuje da recimo taj čovjek koji vrši procenu zemljišta, on raspiše oglas da kupuje zemlju, pa onda ispituje kolika je vrednost zemljišta, pa na osnovu toga znači dođe do najsigurnijih podataka. Aha, kako mislite ispituje? Pa raspiše konkurs, pa mu se ljudi jave, prodobija parcelu, koliko ceniš, toliko ceniš. Znači, i vi tako dolazite do ideje koliko zemlja košta? I da, i onda prati sad na portalu RGZ-a, postoji ova evidencija svih ugovora. Znači, to se praktično sve to ima više merila koje se koriste. Pa su to realne cene u tim ugovorima? Pa sad ugovorima pitanje je da li su realne cene. Znači, ali i to je jedno merilo. Vi to radite, znači kad ja dođem, ja ću da prodam svoju njivu ili hoću da kupim nečiju njivu i tako dalje. Interesuje me koliko ta njiva košta. Vi možete to mi proceniti i mi kažete koliko ona stvarno košta tržišno u tom momentu. Pa, sada, znači... Može ili ne može? Pa to je vrlo škakljivo pitanje. Znači, pa recimo ili za banke. Kako banka procenjuje kada je hipoteku? Vi radite za banke, znači? Da, radi kolega za banke, ali šta se desi je problem. Posle par godina padne cena, banka dođe da naplati i kaže nije ta cena loše procenio. Znači, čovjek ima dokaz da je znači, neko ponudio zvanično cenu, tu i tu, on sad kaže ta cena je pala sad, znači tu je građevinsko zemljište, građevinski reon, znači normalno je da je cena višlja, međutim to od toga se odustalo, cena je automatski pala, banka sutra ne može da tu parcelu proda po toj ceni i onda on okrivljuje veštaka koji je to procenio. Da, a ima znači, tu špekulacija, jel te, mislim, kad se uzimaju krediti od banaka i tako to? Pa šta znam, moguće da verovatno ima, znači, kao svugde u društvu. Ko bi krivio ljudi koji mogu da uzmu od banaka nešto. Ali eto, interesantan posao kojim se vi bavite. Procenjujete vrednost zemljišta. Imate možda tu kako vam se čini? Jel pada vrednost zemljišta u Srbiji, raste ovako? Pa trenutno ja mislim da stoji negde. Stoji? Tu je, da, da. Ali jedno vreme je skočila baš drastično. Jeste, jedno vreme je bila skočila cena, pa je to sada se malo vratilo unazad i to sad već par godina stoji na nekom, šta znam, razumnom nivou. Ne pomera se zbog ove suše možda. Pa, verovatno i dosta ima. Mislim, ima te... Eto, hvala vam, gospodine Jokiću. Dakle, videli su gledalci, može da se izvede komasacija dobro, može da funkcioniše, ali treba naravno da se konstatuje struka i nauka. Videli ste kako izgledaju ostalom te mape i kako je to dobro urađeno. Proteklih nedelja viđali smo najveće ratarske mašine, možda i na svetu. I sve su bile naravno iz uvoza. Bilo je zanimljivo, ali da li mi možemo ovde da imamo nešto najveće, domaće? I verovatno je posljednje što očekujete da to najveće bude iz oblasti stočarstva. Ali evo ga, ovo je najverovatnije najveće prasilište, pa možda na Balkanu, sigurno u Evropi, možda, ali verovatno pod jednim krovom. Ne možemo čak ni da kažemo da ga je Karnek svečano otvorio u Vrbasu, jer nije ni bilo nekog svečanog otvaranja, presecanja vrpce, gostovanja, političara i sličnog, jer nije bilo vremena za to. Radovi se istovremeno odvijaju i krmače su već useljene, a vidimo da se još radi i još nije završeno useljenje. Pa koliko to trebate da imate prasilja da biste mogli da ponesete titulu najvećeg prasilišta? Odgovor je 600. Da, 600 krmača pod jednim krovom. I o njima, zahvaljujući tehnologiji, brine svega četvoro ljudi. Ponavljamo, četvoro ljudi o 600 krmača. Diplomirani inženjer stočarstva, upravnik farme, je jedan od onih koji su progurali ovaj projekat kod MK Grupe, Zoran Knežević. Inače, Karnex nekada nije imao niti jednu jedinu krmaču, niti tovljenika, sve je otkupljivo. Ali, kolika je to promena, vidite, po podatku naredne godine planiraju 200.000 tovljenika. To je daleko više i od Matijevića, koji važe za najvećeg proizvođača svinja u Srbiji, po medijima i novinama. Zapravo, istina je da je to MK Grupa i Karnex. Pa ovako, ovo jeste najveće prasilište pod jednim krovom, čak i možda i u Evropi.
Kapaciteti ove farme su 2500 produktivnih grla, to je krmača i osemenjenih nazimica. Proizvodnja nekih 45.000 tovljenika godišnje. Da. Sa priplodnim materijalom za remont stada. A znači ogromno je prasilište kad pogledate? Ogromno je prasilište, to je prasilište sa 600 prasilišnih mesta i za neke potrebe naše od 450 do 500 prašenja mesečno. Ali da stvar bude zanimljivija, ovaj objekat, mada ovako po znacima navoda izgleda fancy što kažu mladi, unutra u stvari je adaptiran. Ovde su bili silotrenčevi, konstruktor je iskoristio postojeće zidove i temelje kao osnovu koju je nadogradio. Prasilište je podeljeno na 8 velikih hala u kojima se nalaze boksevi, tako strateški raspoređeni da im se lako pristupa iz hodnika. Svinja je uvek zadnjim krajem okrenuta prema hodniku. To je objekat. Prethodna namena ovog objekta je bio trench silos za skladištenje siliranog zrna kukuruza koje se ranije koristilo u ishrani u tovilištu. Međutim, 2004. godine je zadnje siliranje kukuruza bilo i od tada se ne silira, tako da je taj trench silos bio napušten i njegovom rekonstrukcijom evo, iskoristili smo i napravili najmodernije prasadnice. Da, i dobro je to ispalo ovako, sviđa vam se kako je. Da, zaista je dobro. Krovna konstrukcija trench silosa je spuštena, da. Sa nekih 4,5 metra visine, na ovaj, zadovoljavajući visinu od metar. Plafon je urađen panelima i tako. I bočne strane, vidimo bočne panela. Strane su izolovane demit fasada. Stiroporom i demit fasada su urađene. Čeone strane su od panela, a bočne strane su obložene stiropom. Dakle, nije tu bilo baš, da kažem, onako široko, jer kad bi bilo široko i sve nova, iznova, novu širinu i broj krmača, cifre bi bile vrtoglave. Ali da vidimo šta je unutra. Kao što smo rekli, zašto smo rekli na samom početku nešto domaće? Jer sve boksove, instalacije i slično radila je domaća industrija, Voz i Žablja, i to ne zato što je domaća, nego su bili najpovoljniji na tenderu. Nema tu milosti, ko je povoljniji taj dobija. Pa šta to ovde ima od opreme da četvoro ljudi brine o 600 krmača? Šta se primećuje? Prvo, sve je u znaku prohroma i plastike. Sam boks za svinju je od plastičnih panela, drugo, boks je mnogo veći i širi, ali to je malo kasnije od onoga na što smo navikli. Uklještenje je od pocinkovanih čeličnih cevi, osim vratanaca koje su i plastificirana. Dakle, i pocinkovana i plastificirana da cink ne bi dražio krmaču na zadnjem delu. Nema kao nekada kosih bokseva, svi su pravi. Hranje je automatsko i u prohronsku kadicu krmača dobija 4 do 5 obroka na dan. I to je odnosno 5 do 8 kg hrane dnevno kad se preračuna. Hrana i voda se mešaju u koritancu i krmača sama vlaži obrok onoliko koliko joj se sviđa. Prasad imaju posebne nipl pojelice sa koritancem takođe malim. Nema gnezda za prasad i nema IC lampe. Knežević je procenio da će biti dovoljna ambijentalna temperatura plus ploča sa grejačima snage 75 W. IC lampa bi trošila dodatnih 200 W struje na toliki broj mesta, to je baš dosta struje. Novo Tanasić je stručnjak koji je nadgledao i upravljao celim ovim projektom. Pa, boks je dimenzija ovaj ovde konkretno 2400 puta 1700. Pod je rešetkasti plastični. U boksu je električna grejna ploča 1200 puta 400 po želji investitora. Hranilica i hranidbeno korito je od Prokrona. Ograde i stranice uklištenja su čelični profili, toko cinkovani. Vrata od uklištenja boksa su cinkovana pa plastificirana iz razloga što to tehnološki zahtevaju životinje. Sistemi za ishranu je automatska ishrana sa linijama i silosima za skladištenje hrane, sa dozatirima, sa manuelnim otvaranjem. Ventilacija je ukomponovana zajedno sa sistemom za ulazak i izlazak vazduha. Da, to je posebna priča. A recimo što se tiče samo boksa, znači on je pocinkovan u potpunosti, jel te? Jeste. Boks je pocinkovan, ograde su plastični paneli, vezni elementi su od Prokrona, a rešetke su plastične. Da, a znači opet su se odlučili za plastične panele da budu recimo ovde. Tako je. To su svetski trendovi u proizvodnji boksova, oni su dugotrajniji, lakši za održavanje i tako dalje.
Ali šta najviše pada u oči ovde? Veličina boksa, veliki su, a čak trendovi idu ka tome da budu i veći. O čemu se radi? Genetika životinja se menja, svinje postaju sve veće i veće, krmače su sada veće nego pre 10 godina, a daleko veće nego pre 20 ili 30. Statistika je pokazala da veličina boksa, uklještenja i sveg ostalog značajno utiče na broj prasadi i pogotovo broj odlučenih prasadi u leglu. VOS je to prekopirao sa zapada jer u suštini i sva genetika što se tiče svinja došla je sa zapada. Pa evo, naravno, propisane su norme minimalne dimenzije boksa. Mi smo ovde napravili boks dimenzija usaglašeno sa investitorom. Naravno, u ovim boksevima je komforniji prostor i za krmaču i za prasad. Sigurno u ovim boksevima, odnosno na stare bokseve koji su bili dimenzija 2200 puta 1500, farmer odluči jedno do dva praseta više po prašenju. To je osnovna prednost, uz onu prednost što ima veći prirast na prasetu i naravno pitanje lečenja u uslovima koji su ovde neuporedivo gori. I sve to zavisi od veličine boksa, između ostalog, naravno? Pa, između ostalog i od veličine boksa. Znači, bez obzira koliko je dobra genetika, koliko je dobra ishrana, ako nema ambijentalne uslove i dobru opremu, farmer neće postići tražene rezultate i željene. Kažete da vi radite boks za sebe, vi biste čak i veće stavili. Jeste, mi, s obzirom da smo proizvodjači opreme, u poslednje vreme po našim farmama radimo uglavnom dimenziju boksa 2600 puta 1800. Pazare 6 metara? Jeste, to je neki optimalan boks. Evo, namontirali smo u jednoj kompaniji ovih dana čak boks 2800 puta 2000. Nekom se to čini kao rasipanje prostora? Pa čini, ali definitivno nije. Činjenica je da je tu sigurno komfor veći i da barem te podatke koje smo mi dobili je i ugnječenje ili smrtnost u tim boksovom prasadi znatno manja. Za svinju je važno da ima hranu, vodu i da je udobno, a boksevi su tako dizajnirani da prate telo svinje, ali ono što je još važno je čistoća, boksa i vazduha. Ispod svakog boksa se nalazi neka mala lagunica od betona, ali važnije od toga, kad imate toliki broj životinja je vazduh, odnosno ventilacija. Ovde je to rešeno inlet prozorima koji se automatski otvaraju. Postoji jedan elektromotor koji otvara inlet prozore, verovatno u njemu neki reduktor i nešto slično. I svaki otvor na tavanici takođe ima svoj ventilator koji se posebno kontroliše, a sve to zajedno je uvezano za kompjuter. Pa, konkretno na ovoj farmi ventilacija funkcioniše na sistemu pod pritiska. Znači, u sistemu, u suštini ovde, projektant je tako hteo da imamo ulaz vazduha i sa bočnih zida i sa plafona. Tako da je sve to uvezano na sistem za regulaciju protoka vazduha i reguliše se ambijent u objektu automatski. Kompjuter sve to radi, jel? Tako je. A kako se odlučuje koliko vazduha ulazi, koliko vazduha izlazi? Kako to... Pa, tu se vrši proračun na osnovu broja životinja u objektu, tako da se kapaciteti proračunaju kapaciteti ventilatora, samim tim kapaciteti ulaznih otvora za ulaz vazduha i to se sinhronizuje i radi automatski u zimskom i letnom periodu, zavisno od potreba. Kompjuter to sam dozira. A šta se stvari? Nadpritisak, podpritisak, kako to? Podpritisak. Ovde je u sistemu, ovde je konkretno urađen u sistemu podpritiska. Aha, znači u principu vazduh se isisava iz objekta. Jeste, on povlači podpritisak, uvlači vazduh s polja i izlači ga kroz ventilacione kanale i izbacuje ga van objekta. Do 250 grama je dnevni prirast kod prasadi, a oko 1,5 kg su teža prasad pri odlučivanju od onda otkad su dakle krmače u novom prasilištu. Koliko košta da se napravi nešto ovako? Pa ne radi se o sitnim parama, ali sigurno je da ima smisla pod jedan, a drugo da je ipak u Srbiji jeftinije nego na zapadu. Oko 1000 evra po stajnom mestu za krmaču je sve komplet sa ventilacijom, ali bez grejanja, sam boks je oko 600 evra. Zanimljivo je koliko je brzo sve ovo išlo. Jedna hala nedeljno, praktično za 56 dana namontirana je cijela oprema za 600 krmača, veoma brzo, svega par meseci unazad. Međutim, nije slučajno što je Karnex ušao u investiciju, da i to objasnimo. Svi koji su morali da kupuju prasad iz Nemačke, sada su u problemu. Uvoz svinja iz Hrvatske zbog propalih Agrokorovih ugovora je oborio cijenu svinja i ko je kupovao prasad, ko je davao onoliko koliko su Nemci tražili, taj je u problemu. Nažalost, do ove prasadi, ako ste zainteresovani da ih kupite, ne možete da dođete. Planirana je samo proizvodnja tovljenika za potrebe Karnexa. Isključivo ne. Za potrebe Karnexa. Znači nema prodaje, nema? Nema prodaje, jedino viškovi se prodaju. Viškovi tovljenika se prodaju eksternim kupcima. Drugim mesnim industrijama. Ali prasad ne? Prasad ne.
Svinjarstvo ima svojih uspona i padova, kratkoročno gledano. Međutim, dugoročno, ako se Miodrag Kostić, koji je vlasnik Garneksa, u nešto razume, to su pare. Čovek nije imao promašenu investiciju, koliko mi znamo, nikad do sada. Ako Kostić ulaže u svinjarstvo i hoće 200.000 tovljenika godišnje, ima tu nešto. Poštovani gledalci, u nastavku emisije pratimo, gledamo i razmatramo teme koje su vezane za povrtarstvo. Ali odmah da znate, vidjeli ste dakle koje smo odgovore dobili iz nadležnih ministarstva vezano za Kosjerić, vezano za sagorevanje otrovnog otpada u Srbiji, za uvoz otrovnog otpada, o čemu niko ne izveštava, eto samo mi, ali nadamo se da će i drugi skupiti hrabrost i snage da tako nešto urade. Treba da se priča o tim temama, znači ova zemlja mora da ostane našim, nadamo se, i unucima, a za to moramo da je čuvamo, da bi ostala ne samo dobra, nego da bi bila bolja, da je poboljšamo, a ne uništavamo kao što neki možda pokušavaju. Tako da je vrlo simptomatično kad postavimo neko pitanje, a oni koji su u javnoj službi Srbije, koji su, da kažem, na javnim funkcijama, ne žele da odgovore na ta pitanja. To je veoma, veoma i ružno prema gledocima i ružno prema tim ljudima u Kosjeriću, a i krajnje, krajnje neprofesionalno od Ministarstva ekologije, elektrodistribucije, makar, odnosno EPS je dao neku najavu, pa makar da nam zamaže oči. Ajde, zvaćemo ih mi, naravno, još i dalje, a ovi baš ništa, što je bezobrazno, ali dobro, neka. To je i odgovor sam po sebi. Kao što smo rekli, mi dalje idemo, šta god neko mislio, kako god se to dešavalo, šta god se dešavalo, zapravo mi nećemo stati. Mi postavljamo pitanja. Ako neko ne želi da odgovara na ta pitanja, ne mora. Dakle, imamo temu o povrtarstvu, ali koja se tiče drugih stvari. Evo, kolege povrtari, dakle, da vide šta radi jedan sjajan naš čovjek, sjajan povrtar i šta je njegov pravi problem. Nedavna priča o katastrofalnom izvođenju radova na autoputu kroz zapadnu Srbiju koju je pokrenula Zorana Mihajlović je, kako smatra Mišo Antović, naš poznati selekcionar paprike, samo vrh ledenog brega. Ali pre toga, možda se pitate kakve veze uopšte ima selekcija paprike i autoput. Ima veze u tom smislu što bi sve ovo što vidite u plastenicima moglo i da ne postoji kroz koju godinu, jer po planu ovde treba da prođe autoput Čačak Požega kroz najplodnije zemljište u opštini Požega, baš tamo. Međutim, ono što tvrdi Antović, to je da i to što prolazi, prolazi van bilo kakve logike i zbog mita i korupcije, drugim rečima zbog raznih urgencija, po tvrdnjama naravno Antovića, preko čijeg imanja će na kraju autoput preći. Po planu, Srbija će dati desetine miliona evra više, stotine obradivih hektara površine će biti uništeno i sve to zbog, dakle, potplaćivanja, kako tvrdi on, i to u prošlim vladama. Međutim, odluke koje su donete u prošlim vladama su i ostale još od Koštuničine vlade pa nadalje. Selo Prilepac kraj Požege će bukvalno biti pregaženo autoputem zbog, kako on kaže, nečije postoji bojazan, bahatosti. Da li je to moguće? Pa vidite, javnost ne zna. Znači, od Koštuničine vlade 2007. godine do sadašnje ove vlade, tu je došlo mnogo izmena. Generalni projekat autoputa Čačak-Požega je išao dolinom reke Bjelice, levom obalom, prolazio kroz tunel 250 metara i dolazio na 1800 metara od Požege, kod Lekovića mosta. E onda su razni lobisti, privatnici koji imaju pare, otišli kod onih ključnih ljudi i oni su izlobirali da se taj pravac ukine. Navodno, velika je dužina tog pravca ako dolazi u Požegu, treba da ide prema Ivanjici, verovatno neki lobi je platio neke ljude. I posle toga ja sam se obratio kao predsjednik ekološkog udruženja i ekološkog sela prvog u Srbiji, koje je registrovano 2000. godine. Čovjek hoće velike površine poljoprivrednog zemljišta, je li tako? Tako je. Prilipac je odlukom, da vam kažem, odlukom vlade koja je usvojena 6. aprila 2007. godine, Prilipac je umro. Selo Prilipac u kome mi živimo i kome se mi nalazimo, zabranjeno u zoni puta 500 metara bilo kakva gradnja.
U stvari, Antović tvrdi da, verovali ili ne, a to je posebno simptomatično za pare, možete da sredite, da put ide bilo gde. Upravo ćete čuti veoma, veoma ozbiljne optužbe na račun ljudi koji odlučuju o tome gde autoput Čačak-Požega zapravo prolazi. Po Mišinim tvrdnjama, ne prolazi na najlogičnijim i najjeftinijim mestima po Srbiju, nego po onim mestima da neke ne bi dirali. Ovo nije autoput Horgoš-Požega. Ovo je put Čačak Prilipac, ali to je staza za slalom. Tu osam krivina ima. Znači, s jedne zbog strane... Zbog tih privatnika i zbog lobija. Tako je, baš i tako. I vi ste nijedni od tih krivina, jel te? Pa ja sam stradao zato što sam mu se suprotstavio. Lično je dolazio on i ministar Ilić i svi inženjeri tu na trasu kod moje kuće i rekao sam mu to što radi da je to kriminal. I da je šta? I zašto proizvodite dug i štetu državi 200 miliona evra? Kaže, kako? Pa lepo, vi ste sami rekli da kilometar puta Lučane-Prilipac košta kao 30 ili 40 kilometara puta Beograd-Čačak. Šta to znači? 6 kilometara od Lučana do Prilipca, evo ovdje iza ovih plastenika, košta više nego auto, po rečima direktora CIP-a, on je javno to izjavio, pet 300 ljudi, košta više nego ceo autoput Beograd-Čačak. Šta ste mu vi rekli na to? Pa ja sam ga pitao ko je to promenio. On je rekao revizijona komisija koju čine najpametniji ljudi. I? Ja sam pitao, pa jesu li najpametniji ti ljudi, među njima vas dvojica, vi i ministar Ilić. I? On je ćutao. Ja sam kazao, ako ste vas dvojica, među tih najpametniji ljudi, Srbiju ne može ni Bog spasti. A kamo li ja ili neko drugi. On je za osvetu pre 2 mjeseca, isto jedan privatnik koji ima više kuća, više stanova, živi u Lučanu, ima pumpu, koji je prijatelj sa vrhom sadašnje vlasti, otišao sa načelnikom okruga i promenio trasu. Opet? Pa da. E, sad je ucrto meni do praga. Kazao je, je majku, sad bi ga zaklo zubima da je ovde, sad ću da mu put pustim preko plastenika pored praga. A ko je to rekao? Direktor CIP-a Milutin Ignjatović. Pa normalno. Tako je. Pa šta, skrenuo cijel put? Pa on smatra da je vlasnik Srbije, da je vlasnik CIP-a i da je vlasnik mojih života. Ajte ovako, da vam kažem, ja živ. Vi lepo srušite vašu kuću da Srbija uštedi jedno 3 miliona evra. Šta da uštedi? Pa on pravi štetu 200 miliona, to ne zna ni premijerka, ni predsjednik države, niko. Nek dođu ovde, nek vide šta on radi. Pa on pravi slalome ovde od autoputa. U pitanju su stotine miliona evra i to su repovi koji se vuku još od Koštuničine vlade i prethodnih ministara, kao što ste čuli. Da li su ovi novi nešto nevini? Pa ne znaju. Evo, ako ne znaju, eto prilike da se otvore neka pitanja ili možda Antović nije u pravu? To je pitanje na koje ćemo potražiti odgovor. No mi smo samo skromna poljoprivredna emisija. Nas ne interesuju te stotine miliona evra, da li su smisleni ili ne. Nas interesuje da li će neko terati ćef i zbog toga uništavati obradivo zemljište ili ne. Možda i Miša nije u pravu. I to, dakle, teranje ćefa je u pitanju preko naših leđa. Mi ćemo plaćati autoput Čačak-Požega, a možda i naša deca. To je pitanje, dakle, koje ćemo postaviti u narednim emisijama, ali samo u spomenutom segmentu. Poštovani gledalci, vi ste gledali Bolju zemlju. Bila je takva kakva je, nadamo se, bolja, makar na televiziji. Ali šta god da se dešava, šta god da mi pričamo u ovoj emisiji, vi imate načina, vi imate prilike da utičete na to o čemu mi govorimo. Dovoljno je samo da pozovete 063 112 68 23 u neko razumno vreme, razumno doba, preko, najbolje bi bilo ovako, radnih dana, dakle ne preko Facebooka, može čak i ne e-mailom, i mi želimo da razgovaramo sa vama. Vi kažete šta mislite, šta znate. Većina tih informacija, da ne kažem polutajnih, koje mi posle objavimo ovde, zapravo dolazi upravo iz tih izvora, a to ste vi. Jer mi imamo milion doušnika po celoj Srbiji, poštenih, finih ljudi, gledalaca koji prate Bolju zemlju i koji nam javljaju priče i o privatizacijama, i o muljažama, i o uvozu svinja, i o svim drugim stvarima, naravno šta se tu dešava. Dakle, imate broj telefona, zovite slobodno. Kad smo kod svinja, samo jedna mala napomena, cena se nalazi u nekom kolebanju, čas pad, čas rast,
lomi se, verovatno zato što svi gledaju kako da pre proglašenja afričke kuge svinja u nekim susednim zemljama uvale što više, da izvezu što više mogu, samo da se to ovako nagura, dok se ne zatvore granice. Tu će se sigurno dešavati neke zanimljive stvari narednih nedelja. Mi ćemo o tome da pričamo, ostanite uz nas da biste bili informisani. Još jedna malo napomena, vrlo često se javljaju ljudi koji ovde koji jednostavno kažu neki problem, ali ne žele da se pojave. Mi apelujemo na sve vas. Ako postoji problem, ako mi želimo da pričamo o tome, ako smo mi spremni da preuzmemo rizik i ako smo mi spremni da preuzmemo sve ono drugo što ide taj teret i breme na sebe, a nije to uvek tako lako, pa budimo partneri u tom poslu, upravljanju ove zemlje boljom. Dakle, do naredne nedelje, do novih, boljih zemalja, da tako kažemo malo čudno gramatički, želimo vam sve najbolje. Doviđenja i vidimo se.